Ajme, reci. Dobar dan ljudi, danas pričamo o najbitnijem filmu i knjizi posljednjih 20 godina. Yeah. So you're in Rome, yeah. Eating, just really eating whatever you want. What it was that? The freedom to gain 24 pounds. Yeah. Eat, Pray, Love. You love your new boyfriend? I do not need to love you to prove that I love myself. Jedan čuveni film napravljen zasnovan na još čuvenijoj knjizi. I u principu ono što bi ja ukratko rekao jeste da je, ja nisam čitao knjigu, pogledao sam film i onda sam, da ne bih bio seljak, pošto sam upao ovde u neke svađe, brate, sa oko filma i knjige, to jest baš najviše oko filma i uopšte toga što sam ja bio naoštren da jezivo napljujem film. I onda sam rekao, ajde da ne budem baš seljak samo na osnovu filma da ja, da ja pljujem, nego ajde da pogledam intervjue. I onda sam seo, Borisa, pogledao sam intervjue autorke kod Opre Winfrey, kod još nekih tih Opri, znači gomilu intervjua sa ovom autorkom. Čitao sam njene blog postove, istražio sam joj biografiju. Brate, bolje si se spremio za ovo nego za Odiseju, jebate, ali ajde. Bukvalno bolje si se spremio nego za Odiseju. I, mislim, šta god, sve sam zaboravio, imam neke notes, ali nebitno sve mi, ali uglavnom, kako sam, što sam više istraživao i što sam više ulazio u ovo, bio sam u fazonu da je ovo jedna od najbitnijih stvari na svetu. Znači, ovo je bitnije od Possessiona, ovo je luđe od Possessiona. I gore. I gore od Possessiona. Ima gore efekte. To jest, Possession sam po sebi je lečenje, a ovaj film je zapravo put u Possession. I hvala ti puno na ovom filmu i ja bih molio ljude koji nisu pogledali da nekako, znači, Stanley Kubrick je za 2,5 sata išao od zore čovečanstva do evolucije u novu vrstu. Ovde imamo 2,5 sata Erin Brokoli ne može da nađe sebe i na kraju samo se jebe sa Javier Bardemom. Tako da ako smognete snage, pogledajte ovaj film jer ćemo da ga rasparčamo. I meni je žao nekako, ovaj film je, brate, zaslužuje 10 videa. Jer on sumira sve, toliko toga što je pogrešno u današnjem svetu savremenom, kome mi pripadamo, da to nije normalno, brate. Ovo je gospodar prstenova za pogubljene ljude, brate. Da, brate. Ja mislim, ajde ti, inače nadam se da uživate, ja sam potpuno pod utiskom i snalazim se u ovoj džungli. Da, napravili smo tematski okvir za film, odnosno scenografiju. Borisu ćemo morati da dodamo digitalno, ali to je isto. Da, mi ćemo morati mene da digitalno poboljšamo, može mi isprloš Bore digitalno. Pa evo, ja bih malo da dam kontekst o ovome. Meni se obratila naša istaknuta mlada pesnikinja Tatjana Medić i rekla mi je da želi da napravimo nešto na temu satanizma. Ona je imala doduše potpuno druge filmove na umu. Dobro. Ona je imala filmove, ono, Lobster i Killing of the Sacred Deer i ovaj sad poslednji, Poor Things, svi su od istog režisera. I njoj su ti filmovi bili onako izraz nekako satanizma. Ja sam rekao, sviđa mi se ideja da bude, ono, satanizam na filmu, ali nije mi taj, ono, grk toliko, toliko na to ili nije. Onda sam se malo i razmislio šta bi bilo zapravo, kao šta bi bio najbolji prikaz satanizma na filmu, koga mogu da se setim. Ono, znaš da se uklopa tako tu našu seriju, pričamo o različitim
religijama ili filozofskim sistemima na filmu i onda mi je ova stvar, brate, pala na pamet, ono, znaš. I Dobro. setio sam se priče o tome od pre nekog vremena. Tako da bih ja, prvo sad da, ono, uđemo malo u objašnjenje kao zašto ovaj film i satanizam, šta je ovde satansko, a onda bih posle malo dao neku kratku istoriju satanizma kao, mislim, religije uopšte, šta mi po time podrazumevamo, šta je to bilo, neka istorijska geneza i tako dalje, znaš. Dobro. Tako da, prva stvar koja je meni onako pala kao jako zgodna na pameti je onaj mim, ako možeš da ga staviš, da ga montiraš, ono, satanisti moje mladosti i satanisti tvoje mladosti. Jesi vidio to? Aha, E, da. ima tih milion. I Pa ja dobro, i samo da uglavnom... te pitam pre nego što odeš u to, pošto znao sam, video sam ti da ćeš otići u tom smeru. Pazi, ja imam, brate, gomilu nekih, sad ja imam potpuno drugi neki, ne znam kako ćemo to sada kombinujemo. Ja imam Dobro, pa neki, ide ti svoje, ja ću svoje, pa ono, dobro, stigne. kud puklo. Ne, poklapa se sa tim tvojim, u smislu, poklapa se dobrim delom, ali ništa u stvari, kako god ispadne, cepaj, brate, satanizam. Uglavnom, da, taj mim koji sam imao na umu, a koji savršeno pokazuje o čemu se ovde radi, je imaš ono, u gornjem delu metalce neke, ono, gotičare, razumeš, istetovirane, crne, znaš, Dobro. neke dumere, i to je kao satanisti moje mladosti, i onda dole imaš ljude ovako kako meditiraju, znaš, to je ono satanisti tvoje mladosti, znaš. Dobro. Ja mislim da je taj donji deo mima strašno dobar, zato što govori o tome kako se zapravo današnji satanizam pakuje, znaš, i da je ovaj film, što ja mislim, savršeni prikaz toga. E sad, Dobro. šta je u tome stvar? Stvar je u tome, ono, da krenemo odmah, o tome da je poenta, jedna od jakih poenti, ono, Satane kao lika i principa i šta on predstavlja što u Bibliji, što posle u srednjem veku, da je to princip zavade i princip obmane, znaš, i to je strašno važno, da se tebi đavo, ono, neće prikazivati kao u katoličkoj imaginaciji, da je to naš, ono, crveni lik sa rogovima, Da, koji brate. te, ono, mamino zlo i tako dalje. Ne, brate, to je jako banalno i jako čak smešno, ono. Nego će ti se prikazivati u principu onako kako ti zamišljaš dobro, znaš. I to je cela nekako fora, to je, mislim, u pravoslavlju ono ga zovu lukavi, zovu ga, znaš. Mislim, ne samo nečastivi, nego uopšte cela ta ideja da ti možeš jako lako da budeš u zabludi, da činiš nešto dobro i da si Da. kao na pravoj stazi, a zapravo da nisi, znaš. Tako da je ovaj film, ono, bukvalno kristalno dobra, ono, sinteza i destilacija toga kako izgleda biti, razumeš, sebično privilegovano buržujsko smeće, a ono, misliti da sve vreme radiš nešto dobro, da si na pravoj stazi, da se samo otkrivaš, da se pronalaziš, da, znaš, a sve ono dublje toneš jebote u ono, to bukvalno, mislim, ne samo poganštinu, nego, znaš, zlo kao takvo. E, ajde sad samo To je negde... pre svega da postavimo film, zato što potpuno ćemo spoilovati film i mislim Naravno, zapravo tupe, da. ali uglavnom, znači ovaj film je, ova knjiga je napisana 2006. da, izašla je 2006. i uglavnom to je bila 160 nedelja najprodavanija knjiga, sad ne znam, na New York Times bestselling listi, ali i to je neka relevantna jebiga lista. Ali Da. uglavnom, ja, brate, nisam ni čuo za ovu knjigu, znači koliko me zaobišla, i sad malo kad sam krenuo da istražujem, shvatio sam da je to jedna od najuticajnijih knjiga poslednjih 20 godina. I uglavnom, ono što je fantastično vezano za sve ovo, jeste da je ova knjiga snimljena 2 godine pred financijsku krizu, 2008. A film je snimljen 2 godine nakon financijske O, krize. sjajno, bret, da. Savršeno, brate. E sad, uglavnom, ono što je predivno u svemu ovome jeste da, znači, radnja ovoga jeste da vi imate jednu mladu, sad ako gledamo film, znači, Na. sad potpuno izolujemo se od realnosti, znači, gledamo film. U filmu imate Erin Brokoli u svojim najboljim zrelim godinama, koja ono sija pršti na fotografiji, znači, brate, puca žena, znači, neke stvari su predobro snimljene u filmu, ali uglavnom Da. imate ženu koja je u jednom braku sa nekim okej likom koji je mnogo voli, znači stvarno je volio čovek baš mnogo, koja u jednom je iznena da shvati da jednostavno to nije to. Znači, to nije to, ona nije to, on nije to, šta je sve ovo, što je sve ovo, ja nisam, ne, ovo nije taj osjećaj koji sam ja mislila da će brak biti, ne znam šta je, ali nije ovo. I ona rešava da se razvede od čoveka s kojim je već u filmu 12 godina. No.
I ona odlazi na, onda upoznaje James Franka, s kojim se lepo tovari, i on je glumac, hot, seksi, ima burnu vezu s njim, bla, haos. Umeđu vremenu se i razvede s mužem, to je ona već rekla mužu da želi da se razvede, dovati se sa James Frankom, on je tu malo baci neke udice kao budizam, hinduizam, Bali, ludilo, ona se naloži na sve to, otkači i njega i reši da reši sve svoje probleme koje ima tako što će otići na godinu dana putovanja kroz Italiju, iz Italije, to je Eat, Pray, Love, znači ide u Italiju da krka, ide u Indiju da se moli i ide na Bali da voli, da se tovari. I uglavnom, i vi sad, i na kraju filma ona upoznaje nikog drugog do Javier Bardema. Da, brat. Znači, ludilo, ljudi, to kao, znači, no, najveća fantazija koja je zapisana rukom. Znači, najluđa, ono... doći ćemo i dotle, kao i do njegovog lika i sve. Mislim, doći ćemo i do njegovog lika. E, ali uglavnom, ono što je meni jako zanimljivo jeste, samo, sad ti, Boris, samo želim da pre nego što kreneš, zašto ćeš ti sad kreneš vrat o satanizmu, ljudi ne znaju na komu... Da udaviš i živo i mrtvo. ne, nego samo da skapiraju na što ćeš da gađaš ti. Da, dobro, ja, isto, na isto ćemo gađati na dva različite nivoa, brate, sve to Sotona. Ove, jedni te isti lepi Sotona. Ali uglavnom, poenta je što je ova knjiga bila prodavana kao memoar. I sad, Jelena mi je rekla da pet puta double checkujem, znači kod Oprah Winfrey, znači u svim intervjuima žena govori da je memoar. I na Wikipediji joj piše da je memoar. I u opisu knjige piše da je memoar. Znači, ta žena je napisala memoar koji je, ja slobodno mogu da kažem, fake memoar. Znači, kao Vučić kada piše memoar. E. I uglavnom, radi se o jednoj, ja sam krenuo da istražujem, brate, manijakalno ovo, jer je prezanimljivo. Radi se, ona je 5 godina nakon ovog filma, znači ovaj film je bio planetarni uspeh, knjiga je bila hit i film je izašao iste godine kad je lansiran, 3 meseca nakon ovog filma je lansiran Instagram. Strava. 3 meseca, film je izašao u, ne vidimo cveća, film je izašao u avgustu 2010. U oktobru je Instagram platforma pokrenuta. I u tom trenutku je nastalo hashtag FOMO i hashtag Wanderlust. Savršeno, Borise. Savršeno je. Savršeno. I ovaj film, to jest kristališe, u stvari, jel mogu ja da nastavim da rentujem ili... Samo nastavim, brate, sve u redu. Uglavnom, znači, ja kad sam sažeo, sad žvakao ovo dan, ja sam, brate, došao do teorije jedne. Šta je ovaj film, u stvari? Ovaj film je kristal, skrivi jedan kristal koji ti otkriva sve. To je kao ono znanje koje kad možeš da razbiješ i kao Diablo, ono, znaš, da staviš ono. Da. Eto, uzmeš ovaj film ovako i pretvoriš se u belog anđela, brate. Kad ti uđe to zlo i ti ga ono savladaš i prevaziđeš i postaneš, brate, Sveta Petka. Uglavnom, ovaj film koji je pred Instagram izbačen, znači u istom trenutku, znači da je već postojala istraživanje na više nivoa u Americi šta ljudi žele i kako to treba da se predstavi. I da trebaju da postoje neki filteri, kao što ovaj film ima filtere, te kao Instagram, izgleda kao Instagram, brate. Da, baš jako. Posle su, instantly posle ovog filma, su nastale ture po Indiji i po Italiji, Indiji i Baliju. I Baliju, gde su žene masovno krenule da idu na hodočašće. Strave. U ovom filmu, brate. Jel, to je, pazi, fenomen za sebe. Izvini što te prekidam. Ovde u Parizu imaš gomilu Emily in Paris tura. Znači, dođu ljudi, jebate, ko pogledaju to govno od serije i hoće da vide gde je snimano. Tako da je to, ali dobro, ajde, nastavi ovaj. E, ali pazi, ovo je ludilo zato što je ovo proizvelo to jedan tsunami, brate, ludilo. Uglavnom, znači, oni su, i pritom je ovaj film o odustajanju od materijalizma, odustajanju od konzumerizma, pronalaženje kao mira, tišine. A de, odustajanje, bre. Ne. Sada znači, ćemo da pričamo o tome. Pričat ćemo o tome. A film je oborio rekord po količini ugovora
preko 400 merchandising ugovora su više od James Bonda, jebote. Više od James Bonda. Oni su posle ovog filma, Borisa, prodavali toalet papir Eat, Pray and Love. Znači, bile su gelato mašine, brate. Sećaš ono Kassandra kada je bila popularna, pa si imao pernice, blokove, ono, lopte, papuče. Sve, sve, ali ovo je sve bilo spiritualno, mirišljave da, sveće. Pazi, zapisao sam, znači, pazi, bilo je, znači, nakit, parfemi, brate, da, čajevi, gelato mašine, indis, indonežanske klupe, brate, prayer beads, kako se kažu ove, ove... Ja, bože, kako se to kaže stvarno, ove naše... Brojanice. Brojanice, da, da. Brojanice, od bambusa zavese. Znači, trež, ono, tre, kineska radnja, brate. Znači, pazi, pritom je producirao Brad Pitt, brate. Bravo, je. Čovjek si uzrao od para. Mi potpuno pogrešno, Borise, mi ovo toliko grešimo u životu da to nije normalno. Znači, neki World Market Department Store, to je neki, brate, ono, lanac, Bože me oprosti koliki, je otvorio cele ogromne sekcije koje su bile posvećene svemu iz ovog filma. Znači, sve je prodavao. Znači, Home Shopping Network, to je najveća, najveći home, onaj, kako se to zove kod nas? Prodaja na TV. Teleshop, ono. Šta? Teleshop, šta? Teleshop. Da. Je imao 72 besprekidna sata programa sa tim proizvodima, brate. Yep. Znači, bez ovo je mnogo veći pakovan nego što sam mislio će da bude. Borise, otkrio si, da, bukvalno si bacio si kao kristal, brate. Mislim da trebamo da snimamo ovaj podcast, onda da uradimo još researcha i onda da se sledećih godinu dana bavimo ovim filmom. Pretvorimo samo u to. Uglavnom, znači, pazi. Samo da ja kažem čisto šta imam, pa ti onda udri sa sektašima. Ali uglavnom, znači, moja teorija vezano za sve, brate, jeste ova. Da ti imaš Ameriku koja je nastala mešavinom svih kultura na svetu. Melting pot, da. Melting pot, oni to kažu i to je istina stvarno. I oni su, dolazili ljudi i uglavnom, i onda su nastali u Americi ti centri kultura, to su New York, San Francisco, LA, manje više LA je više ono mafija i nije toliko to, ali recimo ta tri grada. I sad ona je iz Njujorka, ovo je njujorška kultura. I uglavnom, šta se desilo? Njujork veze nema s Amerikom. Znači, Njujork veze nema ni sa čim na svetu. Znači, to je ono jedno mnogo neobično mesto gde imate sve ljude iz sveta skupljene na jedno mesto. Sve kulture, sve ideologije, sve, znači tu imate 50 Hare Krishna sekti, milion jogi, znači meksičke šta god, znači srpske pravoslavne, znači sve u jednom gradu. I zapravo ti jadni protestanti, ova žena je inače koja je pisala ovo, ona je iz hardcore protestantske porodice, baš naravno. Hardcore, naravno, oni postaju pogubljeni, jer više ne znaš kao, jer kao, brate, znaš kao, ti živiš u zgradi, brate, gde srećeš u liftu Hare Krishnu, crnca, ono, getoniga, znači, i kao živiš sa Alžirce, haos. I uglavnom, i tu se stvara jedan ogroman problem mentalni, nedostatka identiteta, gde ti sve kupuješ. Te malo ovo, te malo, sve su to iskustva, sve to se proba, ti se jebeš sa svakim od njih. I probaš svačiju sektu. I ti tako putuješ i sve više i više ostaješ besmislen i ti onda krećeš da preispituješ u tom celom haosu sve, brate, pa i sam brak. Šta je brak? Šta je moj muž? I ti čim kreneš da postavljaš ta pitanja, ti si najebao. And yet somehow I had fallen into what started to feel like a trench and I had that horrible moment that I think many of us have in our lives where you look around and say, whose house am I living in? You know, who am I married to? What are my values? Whose body is this? What's going on? How did I get here? Yeah. Ti si najebao, to ne može da opstane, brate. Znači, ne može ništa da opstane. Ako kreneš da pitaš, a ko je moj muž? Brate, neki lik koji smrdi, ćuti, to ti je muž. Ako kreneš tim... to ti je muž. To ti je taj što smrdi i gleda, brate... Slagalicu. Slagalicu, to ti je muž, šta se pitaš? Jebote, gubi se fokus od uvelikog objekata. E, uglavnom, i sad što izvini, Boris, za ovako, šta se desilo?
ta država, znači to bi bilo sve super da je to tamo. To bi bilo super, ali šta je problem? Oni su krenuli da prave mnogo filmova i da pišu mnogo knjiga i naterali su ceo svet na otvoreno tržište. I nam, Srbendama, koji nemamo crnce, alžirce, geto nigas, Hare Krishna, imamo malo, to ne postoji, brate, toliko malo. Da, da, malo samo, da. Mi smo dobili probleme protestantskih middle-age žena iz Njurka, su krenuli da ulaze u Srbiju. To je, ljudi, toliko bizarno. Jer ti kapiraš, brate, šta se desilo? Mentalni kapiram. Problem Erin Brokoli iz Bruklina, brate, se prosuo po planeti Zemlji i žene na Staroj planini, brate, su kao, gledaju svog muža i kao, ko je meni ovaj muž? Šta će mi on? Da li je to to? Da li je to baš, baš to? Da li ja mogu malo bolje, da li mogu lika sa 5% manjim stomakom? Pakao, ljudi, da, pakao. Pa to je, brate, to je, da. Selimo se na Kalemegdan. Srbi skupljamo se na Kalemegdanu, brate, da se branimo. Eto, ništa, ajde, udri sad ti, ali kako ti deluje sve ovo? Ne, super, brate, tako, deluje mi kao da je mnogo veći ono pakao nego što sam mislio će da bude. Ovaj, samo, mislim, je tu jedna stvar koju je, znaš, taj ceo potrošački mentalitet, ti si rekao da je ona kao protiv toga, a zapravo je ono, da, duboko u tome, da, duboko gasira celu tu stvar i ta ono površnost, znaš, se provlači na svakom mogućem sloju filma, mislim, i prolazi se kroz nju i vraćaju se, znaš. Da, tako da je to ono što ja ne znam da li bih rekao da je ta njihova pogubljenost od toga što su oni ovaj, tako melting pot ili od toga što su kolonijalno carstvo faktički, pa, znaš, privlače, mislim, pošto su pustili pipke po celome svetu i pošto su centar nekakvog kapitala, naravno, ljudi su privučeni time i dolaze tamo gde mogu da se ostvare, gde mogu da ostvare svoje ambicije i to. Dobro. Znaš, to je uvek bilo tako da ljudi idu, ono što kažu, svi putevi vode u Rim, znaš, mislim, tako da svi ljudi sveta dolaze tamo i što kažeš, tu nastaje nekakav sudar tih sukoba, ovaj sudar tih različitih kultura i tu se neki ljudi nađu pogubljeni, znaš. To je jedna strana te priče. Druga strana te priče je prosto taj neki buržujski bes i bahatost ono više srednje ili više klase, da ti ako imaš puno para, a nemaš puno obaveza, kao ne znaš, brate, šta ćeš sa sobom, znaš. To da. I onda ti kao to padaju na pamet te stvari, kao sad imaš nekog muža koji je tu, eto, mogu bi da bude bolje. Brate, svako bi mogao da bude bolje, mislim, i svako bi mogao da bude gori. Ono, najveći izlikovac na svetu bi mogao da bude i gori, znaš. I ono, ne znam, kao jebote, što kažeš, Sveta Petka bi mogla da bude i bolja. Ovaj. E sad, meni je super taj trenutak kada ona, samo ovo da kažem, tog njenog muža reši da ostavi, ovaj, to je tačno u trenutku kada on nešto ima kao neku krizu u karijeri, on je, znaš, otprilike se počinje sa tim kao on je neki gubitnik, nije uspešan, znaš. I kako on živi u nekoj gajbetini, brate, da, brate, milion kvadrata, da. I sad kao, kako on pomisli u fazonu da ja, on bi malo da promeni karijeru, možda bi da ide u obrazovanje, on u fazonu, ćao, brate, pali. Da, brate. Mrš. Kao, to je bukvalno, kako je on kao, ja, znaš, e, nisam baš u svom poslu, mrš napolje, znaš. I to ti je ono super, u onoj novoj ovaj, iteraciji Seksa i grada, ima ta scena jedna gde je neka riba ovaj, se nešto kao muva s nekim likom, nije sigurna da li je to to, ovo, ono, i u trenutku kao nju tip pita, e, kao, ne znam, imam neku investiciju, jel bih htela da uložiš, i ona pomisli da on hoće nju nešto tu da kao prevari, iskoristi za pare, ne, ali kao u fazonu da on hoće da profitira od nje, da on ima manje para od nje i da hoće nekako da napravi neku korist. Ono u fazonu mršu pičku materinu, to ti bukvalno ono i šutira ga nogom, brate, iz restorana. Ne. E, i kao imaš taj trenutak u ovom filmu isto kao malo si počeo da sumnjaš u svoju putanju, nešto ti kao karijera ne ide, teraj se u tri lepe pizde materine, znači da te više ne vidim. Razvod istog dana. Razvod juče, kao, znaš. Mislim, ima Chris Rock jednu super ovaj, stand-up na tu temu, znaš. E sad, samo da se vratim na ovu svoju priču ovaj, o satanizmu, jeli? Pošto je to tema svega ovoga. A vrlo ima veze s tim što si ti pričao i potrošačkim društvom i ono, celim tim konzumerističkim paklom. Ovaj, ja sam razmatrao nekoliko različitih filmova i ovaj, jedan od jakih kandidata mi je bio, kao što je, znaš, ono, Fountainhead ili Atlas Shrugged od Anne Rand.
U principu A sve to je što je previše Dan radio. očigledno, to je baš on point, to je... Pa to je, da, i to je bilo kao u fazonu, ok, ovo je jasno o Treba... čemu se radi. Radit ćemo. Ja bi to više radio kao zlo. Ne bih kao satanu, nego bi kao Baš kao zlotelo otvoreno, da. zlotelo, znaš, kao, zato što je meni zlo, nekako mi je zlije od satane. Nekako kad zamislim zlo, nekako... Da, Ne ajde, znam kako... ajde, brate, ona jebe satanu u dupe. Da, bukvalno... I ne podmazuje ga. Znači, Da, bukvalno mi je žena je ovo. kao, da. Ali Mislim da kad je uglavnom... ona otišla u pakao da je satane bio kao... Ne, kao, brate... Bukvalno. Što Jel mi sad, radiš ovo, uglavnom... Bože? Da. Nisam ovoliko zgrešio. E sad, ali fora je u tome što, kao što si rekao, prvo, to je previše očigledno. Drugo, ovaj film je nekako mnogo gori, znaš, zato što ti kada čitaš Anne Rand ili gledaš filmove snimljene po njenim scenarijima, nema veze, znaš, tu su stvari jako onako očigledne i grube i tvrde i vrlo je ona neka, mislim, pošto ona pritom užasno loš pisac i ono, jako je dosadna i ta Još njena gori govornik, pseudofilozofija. brate. Čekaš? Još gori govornik. Ma da, znaš, i ta njena Meni je ona glava, pseudofilozofija brate, znači ja ne volim da pričam o fizičkom izgledu, ali ta žena izgleda kao svoje reči. Happiness comes from making other people happy. Why? Why is it good to want others to be happy, but not yourself? Da, bukvalno izgleda kao svoje, ono, ceo sistem, da. Kao ceo, bukvalno, znači Ali kao... čak ne ni izgled toliko koliko izraz lica, više Da, stvarno u izrazu, znaš, ono, ima taj, ono, Madeleine Albright trenutak u sebi. brate. Ali uglavnom što sam da kažem, ti filmovi i knjige njeni su baš onako, znaš, poenta, a ovaj film je utoliko gori, zato što je sve šareno, sve je lepo, ljudi su lepi, sve je neka meka muzika, pitomo, svi se smeju, znaš. I to ti je nekako mnogo gore, onaj brate, Anne Rand, ono, pakao je očigledan, to ti je stvarno onako, mislim, ono, Danteov poslednji nivo pakla gde je sve užasno hladno, znači nije ni vatra, nego je led. To ti je sve to Dan Rind, a ovo je nekako sve, jao, svi se volimo, svi smo srećni, svi se smemo, otkrivamo život, istražujemo kulture, učimo jezike, naš, sve ide ono, kako ne može bolje, svi se prihvatamo, naš, i evo te, tako da je ovo mnogo gore. Tako da smo bukvalno u tom nekom pogledu, je meni ovo kao, vrat, ok, ovo je ono najgora stvar, najveći vrat, erupcija zla, ono, a naš, zato što je sve tako u principu neočigledno i disimulirano, znaš. Ne samo to, nego zato što ovaj film nema osjećaj, nemaš ti kao da se nešto odvija pred tobom, kao nešto o čemu ti donosiš sud, nego ovaj film je snimljen kao ovaj film su radile divne osobe. Ovo je divan film o divnoj temi, o jednoj divnoj ženi, koja je Neko na ti ovako divnom putu, jer steče ti... grlo, brate, tupim nožem 2 sata. Ovo je Da, divan film. e, bukvalno Divne da. osobe. Život je putovanje. Da. I ti bukvalno dva, kao jezi, to je kao jezivo kada ti vidiš taj kao div, nešto je kao kad dođeš na jogu i onda imaš tu fake te loše učitelje joge, koji su kao, dobrodošao u moj studio, a ono neki Da, ti suteren, zelen. da neki suteren, brate, jedan yoga mat za tebe, brate. I kada, naš Kao ono už, ima... kloven koji ti nudi zagrljaj fazu, ono, znaš, onaj, da, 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 isto mimo, ono, da, free hugs, ono, kloven stoji u nekom bunkeru napuštenom, Free hugs. da. E sad, brzi, Užasno. hoću se vratiti na ono što si ti rekao za lansiranje Instagrama koje se tako savršeno poklopilo sa ovim filmom. To je meni onako bukvalno ključ onoga o čemu hoću da pričam, kao šta je satanizam i šta je ono zlo ovoga filma, je što je Instagram dokazano, jel te, mnogim sociološkim istraživanjima dokazano odgovoran za depresiju ne znam koliko desetina miliona ljudi. Znači, dokazano je, brate, društvena mreža koja izaziva depresiju u ljudima. I to je jako lepo objašnjeno time što ti ono ovako, brate, cedi dopamin, razumeš, iz tvoje duše, ono, tako što ti gledaš te slike, stavljaš lajkove ili neko tebi lajkuje, što je još gore. I ono što se dešava je da ti gledaš to neke lepe, nasmejane, vesele, savršene ljude kako žive svoje savršene živote, što je sve naravno filtrirano, namešteno, montirano, itd.
A ti, brate, ne znam, ono, radiš u Maksiju i ono, sere ti se šef po glavi svaki dan i mislim, život ti je sranje, ali kao većine ljudi što Bori radi. se, nije samo to, nije samo to. Evo, ja i Jelena smo, brate, baš putovali. Znači, mi smo u početku naše veze, ono, proputovali svet. I ja se sećam, jasno, da ja se vratim, brate, proputovanje to Italija i Sicilija. I meni, na primjer, meni je Rim bio kao fuj, brate, znači pljak. Meni je Palermo do jaja, a Rim je, brate, jebote, ono, naš, neprijatan je, jebote, nije normalan grad, jebote, kao kretenski. Vatikan, kao, brate, nisam morao da idem, bukvalno sam došao ispred i kao, naš, i popeo se, i onda smo otišli na neko brdo gore da ima park iznad Vatikana, neki koji je prelep, brate. Parkovi u Rimu su mi strava. Ovaj, a Palermo je, Sicilija je kulja, je, brate, kako Jer je to izgleda? raspad. Pa raspad, Da. brate, tako to stvarno izgleda. I uglavnom, ali uglavnom, evo, čak i sad ja kad kažem, ja sad kao hvalim, sad ja govorim kako, mislim, ja imam, znaš, ukus, ja nisam, ja sam prirodan, ja idem na Siciliju, ja ne idem u Rim, kao, sve je to fake, i ta Sicilija i taj Rim. Ba dobro vidi, ali čekaj I što sam teo da kažem. Znači, cel... poenta mi je što sam ja, i dok sam putovao i postovao na Instagram fotke bolje, jer sam bolji fotograf od tih mnogih krava, ali kad vidim njihove slike na drugim lokacijama, imao sam, brate, pakao, imao sam, hteo sam tamo da idem. Nisu moje dovoljno dobre. Znači, vidi, Ne cela vredi. poenta sa Instagramom je da ti gledaš to, neko ko se upeglao izgleda kao Da. bolje ili mu profesionalno izgleda, brate, zato što je model ili nešto glumac i A, on brate. 8 sati dnevno jebote radi na sebi, na svom fizičkom izgledu. I ti gledaš takve ljude i porediš se sa njima i, znaš, ono, upadneš u depresiju zato što oni kao profesionalno putuju, profesionalno izgledaju, profesionalno žive, brate, to je ono što si kao influencer, ono, slikaš svoj doručak, nikad bolji doručak, ono, neki aranžman, neko ti jedeš ono paštetu i leba, brate, koju, znaš, mislim, i sad imaš taj kao To je stalno to bolesno, brate. iščašenje, pa ne, jeste, Bolesno. zato što ti kao živiš okružen slikama tih nekih savršenih ljudi. Kod nas je bila ona bicuri, ona Zoranah, koja je slikala svaki dan, ono, ceo svoj dan. Evo idem, ne znam, kod kozmetičara, idem u teretanu, evo probam novu haljinu, evo upumpavam si, ne znam, silikon u čelo, znaš. I sve te neke stvari. I sad ti, ako si neka normalna to žena koja, jel te, nema para da sve to radi, nema para da sve to putuje, sediš, brate, i smaraš se zato što hoćeš ti sve to, a ne možeš, znaš. E, i tu Da. dolazimo do toga da, kao, šta je toliko strašno u ovom filmu i u Instagramu, kao društvene mreže koji su izašli, jel te, jako blizu jedno drugom. Ovaj je da ti gledaš nešto kao lepo, a to nešto ti je nedostupno. Kao ne možeš, ko brate ima para da ode godinu dana i evo te da putuje svetom, znaš. Kao ko može da ostavi ceo život iza sebe i kao idem 3 meseca, 4 meseca, da, idem 4 meseca u Italiju da jedem, da ništa ne radim, pritom riba ništa ne radi u filmu. Onda idem u Indiju, brate, u neki ashram, ono da se molim. Onda idem na Bali, isto tako da, znaš, mislim, brate, ko ima para za to? Razumeš? I sad ti Borise, kao, ali e sad, najbanalnija stvar, kao, ko ima gledaj, para za to? evo Mislim, ti sad ovo, evo ti sad šta je ovo, šta, ko je ovo ludilo. Ta žena je, znači, ona je pičovala ideju za, ona je prošla kroz razvod, a pričat ću ti, ne znam da li ćeš odmah da otvorimo o njenom privatnom životu, brate. ne, vrat, može, aj, pričat ćemo o tome u filmu, ono, ko je to, ono, isto. Meni je glavna poenta koliko je to ono što ti oni prikazuju, u ogromnom raskoraku, znači double bind opet, Da. sa onim o čemu ti oni govore, brate. I ceo film ti ono kao lažu te na tvoje oči, znači to je ono satanska, brate, obmana. Sve vreme se ti ono kao gledaš 2,5 sata, brate, obmanu. Obmanu, tako je. Bukvalno, Gledaj, znači njeni kao fanovi gledaju opsednut. obmanu. Znači, ne ti koji ne znaš ništa o njoj, nego ta žena je predstavila tu knjigu kao svoje memoare, kao svoj životni put. Znači, to je autobiografska memoari moji kako sam ja došla do Boga i muža, Javier Boga i Bardema, muža, tim redom. da, i uglavnom ona je samo to krenula da piše kako ona to prosto kao otputovala, a zapravo šta se desilo jeste da ona dobila pare bre za to. Znači, ti u Da. filmu ovom ne vidiš činjenicu da je ta žena smislila unapred tu knjigu, postala publicisti ideju, pitch. Publicista je rekao, može, evo ti, ja mislim, 200.000 dolara da Brate. uradiš to, ali hoću knjigu, hoću hit, brate, dajem Da. ti 200.000 i godinu dana, hoću hitčinu.
I ona je onda otišla i uradila sve to i pisa, izmišljala, brate, lupala gluposti, brate. Svašta se njoj desilo na Baliju, ali to ona je sve iskrivila. Pričat ćemo i o tom Baliju. Ja sam bio bebi na Baliju, bio sam i u Italiji na Baliju, pa ćemo da pričamo kako to izgleda, kako Bali izgleda, brate. Ne izgleda onako. Pa naravno da ne izgleda onako, brate. Niti Ove, Italija izgleda onako, ali pričat ćemo i da. o tome. Ove, e, i uglavnom, tako da čak i sa, znači ne čak i van Instagrama, nego čak samo film, manufaktura tog filma je laž. Njeni fanovi su slagani, brate. Zato što je ona memoare predstavila kao svoj pet project, to jest ne pet, nego kao investiciju publiciste u taj projekat, koji se ne spominje u samom memoaru. Da, zato što se ceo film, a i knjiga predstavlja kao to njoj se to tako desilo, ona se izborila sa svojom to životnom nelagodom, našla je put, našla je veru, našla je ljubav, naučila je da se Jezivo, zavoli, da. sva to proseravanje, a kao zapravo je u pitanju jebote projekat u onom smislu, znaš, kao kada narodnjak snimi album, pa kaže ovaj moj novi projekat, razumeš? Znači, neko je Da. to finansirao, neko napravio projekciju, neko analizirao publiku, odradio marketing, ono sve. Znači, to je, brate, komercijalni proizvod. Znači, sve Da, to, sva ta da. kao duhovnost, razumeš, i ljubav i sve, to je, evo te, kao proizvod koji Da. je jako vešto pritom napravljen, mislim, i uspešno, jel te, zato što je ona, jel, mislim, to prodala tu knjigu, ne znam koliko miliona primjeraka. Da. Znači, tako da sad ono da se ja vratim na tu priču, pošto kao zašto je ovo satanizam, hoću da se vratim na ono kao početak toga, jel te, u Stari Zavet, i kao šta je satana tamo. Prvo, satana na hebrejskom znači protivnik. To je vrlo prosta stvar, prosta definicija. Tako da se u Starom Zavetu čak i neki ljudi koji su, da kažeš, dobri, ono, kao kralj David, na primjer, nazivaju satanom u smislu kad se priča o njemu i njegovim neprijateljima. On je satana njegovim neprijateljima, znaš. Ali imaš tu onda jednu drugu zanimljivu, jako knjigu, jako kratku, od Ellen Bagels, koja se bavila, ono, starim svetom, o tom kao počeci satana, i ona govori o toj opsadi Jerusalima od strane Rimljana. Znači, to kada je pao Jerusalim 69. 70. godine nove ere, da su se ljudi koji su živjeli u Jerusalimu u tom trenutku opsade i ono iminentno kraha tog grada i ostataka njihove države, počeli strašno da se svađaju između sebe. Znači, da je u tom nekom Da. trenutku gde oni trebalo da pokažu odsudnu solidarnost i neku vrstu saradnje i toga, da su se oni tu raspravljali između sebe ko će da preuzme vlast u gradu, ko će da vodi grad, ko će da, znaš. I Da. naravno, pošto im je propao ceo državni projekat i sve tako dalje, je ostala ta neka ideja o zavadi, o neslaganju kao najvećem zlu koje može da snađe jedno društvo, znaš. I to je Dobro. nekako ideja da kažeš kao uopšte ono šta je najgore što može da se desi, da jedno društvo izgubi svoju unutrašnju koherenciju i da izgubi svoj taj neki sklad, znaš. To, bukvalno da se okreće samo protiv sebe. To je jedan ono krak svega ovoga. Drugi krak je ta ono obmana i zabluda, znaš, da ti imaš to opet na samom početku Starog Zaveta, priču iz onog Edenskog vrta, znači iz Geneze, kada zmija kaže Evi, ne znam, probaj onu jabuku da bi bila kao Bog, da bi saznala, znaš. Dobro. To se naravno ne desi, jel te? Mislim, znamo šta se desi posle toga. Tako da je ta neka ideja da tebi neko nudi nešto što ti kaže da je dobro, što je zapravo zlo, što je cela suština ovog filma, razumeš? Dobro. I cela estetika ovog filma i cele ono kao kako se ti ljudi ponašaju, znaš. Evo ti jedan primjer koji mene ono izluđivao, brate, u celom ono sve vreme naš gledam film i ono hoću da udarim ekran, evo te, Dobro. što naročito u onom delu koji se tiče Italije, znaš, kao ona ode u Italiju i u fazonu Brate, sad tamo bolest. jedu, brate, jedu, jedu i slažu ono špice Ona špice sa špice. kako krka, napravit ću montažu njenog krk, to Da. može trailer da mi bude. Da, Da a i sad mršava Erin je, ali Brokoli. to sam upravo te kažem. Pazi, riba koja je ono nikad bolje građena pritom, znači Julia Roberts kao super izgleda sve, i brate, tanka, tanka ko grana jebote, razumeš? I ona u filmu, pazi ti ko je ovo sad ono jebanju mozak, u Bolesno, filmu ona sa bolesno, isto bre. tako mršavom, ono nikad boljom ribom nekom iz Švedske i kao, jao, kako smo se najele, jao, gojile smo se 10 kila, jao, ne mogu da zakopčam farmerke. Ima cela scena, brate, gde one su u nekoj kao radnji probaju farmerke, kao, jo, ne mogu da nategnem. Put some Swedish muscle into this.
Brat, ono, gledaš, brate, riba, ono, mršava je, jebote. Kao, ne da možeš, kao, bukvalno, zatvori. Julia, zatvori. Vidim da možeš, brat. Ja, brate, kao, bukvalno drži kao, pantalone nikad. I kao, drži one dugmad i kao ne, samo neće da... Ja, samo ih drži ovako, kao, ja ne mogu. Ja, raspadam se, debela ne. Sam. A pazi ti ko je to zlo, to ti ono... To je takav double bind, to je takav horor čin. Ali to je, brate, zlo, kao da ti sad nađeš neku, ono, nikad bolju pičku, razumeš, ono, Julia Roberts, i ona kao, ja, kako sam debela. Kao, brate, ne seri, jebote, nisi. Kao, nikad bolje izgleda, kao, mislim, nije bitno da li ti se ona dopada sad kao žena ili ne, ali kao, kad gledaš, znaš, ono, objektivno, kao neke... Gledaj, Borise, pazi... Ti imaš, znači ja sad pričam ženama, znači ja znam koliko, ja znam, ne znam ni fragment, ali znam fragment koliko je ženama, brate, zajebano s hranom u današnje vreme. Znači koliko je to, brate, ozbiljan pritisak i ozbiljan problem i gledanje u te kalorije i jede ti se nešto i nem i bla, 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 bla. Znači, ti imaš, brate, znači, kod Opre Winfrey, brate, u intervju sa Oprom Winfrey, da. Gde... Sad sede i u svakom intervju kada ta žena priča sa nekom, naravno drugom ženom, intervjuše žene, vezano za film, uvek imaš segment gde one sve pričaju, znači Oprah Winfrey koja, jel, meni je omiljeni deo filma kada krkaš u... Yeah. So you're in Rome, yeah. Eating, just really eating whatever you want. What applause was that? The freedom to gain 24 pounds. Yeah. Freedom. Ono jedenje u Italiji, ali ja ne smem. Kao pakao, brate, pakao. Onda pustim drugi intervju. Neka druga jadna voditeljka, dve neke, sede i kao, ja, kao super, kao strava, film, divan. Ja, ali ja kad vidim ono, ti kad jedeš, meni je ono, oh my god, ja bi tako volala da mogu, ja bi tako... I ti vidiš patnju, brate, horor, ono, zapakovanu u neki show... Kao, estetika, sve je cool, u stvari gorimo u paklu. Da, bukvalno, da. Užas. I, i pritom, to, što je zanimljivo, ovaj film, ta cijela sekvenca, kada ona, brate, ona ovako, ona tako jede tu picu, pa paste, pa, i to bukvalno trebaju žene, napaćene, znači napaćene od Instagrama kojim se te godine lansirao, brate, koje sede u bioskopu i dobijaju senzualno iskustvo, kapiraš? To je, da. Njihov taj film je zamena za jelo. I one kao u Italiji sam i krk. I onda izađeš i krči ti stomak, brate, i onda imaš depresiju jer ne smeš da pojedeš ono što si videla na filmu, nego moraš da uzmeš salatu. Ali znaš šta je još gore, brate? Još gore je što ćeš ti da izađeš iz tog filma i da odeš da se nakrkaš, brate, nekog sladoleda. Ili još gore, da. I da plačeš u istu zinu. Znaš onaj sajt cryingandeating.com što je bio 2005. najpopularniji na internetu, tačno izu tome kada je ova knjiga napisala. To je da. To, brate, to je to! To je to, brate. Znači, to su uglavnom bili neki ljudi, ono, nesrećni, koji kao jedu i plaču i guše se u hrani i suzama. Mislim što je da. Jako perverzno uživati u tome, ali ajde. Mm-hmm. Ali to je to, pazi, vrate, zlo ovog filma kao Instagrama je u tome da ti kao imaš neku ribu koja ode i pogleda taj film i kao ja hoću da ja krkam paste i pice, znaš, a pritom gledaš to tanku Julia Roberts kao ja ogojila sam se 10 kila, ali nema veze, evo kao komu jebe mater. Ima ona scena, njih dve kao odu u Napulj samo da bi jeli picu. I'm in love. I'm having a relationship with my pizza. I want to, but I've gained like 10 pounds. Pošto je u Napolju, jel te, ono, dobra pizza, i onda odu i ova sad šveđanka kao, ja ne mogu, ugojila se svinja, kao, e, draga, zajebi sve to, kao, jedi, boli te kurac, i ovako, jao, pravu si, ne, znaš. Had a girl. Jao, jebote, ali gledaš njih dve koje kao,
znaš, su Brate, obično glumice jako koje su tanke. Posle toga ono bla, da, znači bukvalno. Histerija bukvalno da im se, da im se ne prime. Oni su brate na snimanju toga, ja vam garantujem da je toliko povraćanja bilo. Ono samo izazvanog. Znači da. Dajte ljudi brate. Pazi, Julia Roberts onog... da krka stvarno brate bre. Ja se sećaš onog filma. Žena jede sunčevu energiju je. Da, bukvalno. Sećaš one knjige, ovaj a posle filma Dnevnik Bridget Jones, to isto bilo popularno, ali ni blizu, ovaj kao ovo. To je brate normalnije, to je zlo, ali da, to je normalnije. Da, ja, to se tebe ti kažem, pazi, ta to je igrala Renée Zellweger u tom filmu i onda se ona ugojila za taj film nešto fazno 15 kila, znaš. Da. Cela poenta je bila kao ta riba Bridget Jones, jel te to je inače sam dobio tu knjigu za rođendan pa sam i pročitao, ovaj kao ona je tako debeljuškasta, znaš, ali to je kao njen šarm, ona voli da jede, voli da pije, kao voli da se zeza i okej, okay, cool, znaš, ali ti si onda, brate, za taj film našao to kao debeljuškastu ribu, odnosno ugojio si neku, ono, lepu ženu, i onda je to kao imalo smisla, znaš, i naravno da je Renée Zellweger ono 100 puta lepša od prosečne kao debeljuškaste ribe, da ne ulazimo sad u to, ali kao barem imaš neke veze sa stvarnošću, razumeš? Da, a ovde imaš kao pretanku, suvu, bolesno. Ono, Julia Roberts koji ima nekim skrađu. Ispošćena žena je, da, brate, jebote, kao znaš, mošti izgleda kao jebote. Nema, znaš, ono, koža je se sija, nema bubuljice, nema ono akne, nema, znaš, sad probleme koje možda imaš s kožom ako se prežderavaš, ono, pice i paste svaki dan. Ne, brate, sve ono ko od alabastera, znaš. I ona ti tu krka, pazi ti ko je to pakao, zamisli neku ribu, sedi u publici i kao, hoću ja. A nije, ne hoću ja, ne, kako ne, ne. Kako ne, brate? Ne, hoću ja, ne. Nego on, nije to depresija, nego ona uživa u tom, ti uživaš u tome što je neko opušten s hranom. Kapiraš? Jer pa to je da, nešto što ti sebi što braniš. Pa da, ali osvatiš što to posle u tebi izaziva, kao, pošto ti ne možeš ne, to da budeš. Ne, naravno, apsolutno. Ne, i ti onda kad izad, i ti si u tom fazonu, i ti si u tom trenutku kao slobodan i srećen u bioskopu i kao, to, krka, yes! I ti onda izađeš i najdeš se i bude ti muka i onda plačeš. I onda te pukne depre, brate. E, ali onda moraš ponovo da gledaš film da bi bio srećan. Ali shvatiš ti, isto i onda, i onda gledaš taj film da bi bio srećan u koji ti izazove, brate, i to je horor. Pa to ti je ono zečija rupa, to ti je ono kao vrzino kolo spirala da. Padanja u sve crnju depresiju. Zato što ti ideš na Instagram ili na ovaj film i gledaš te slike lepih, dragih, ono, napucanih ljudi, znači neka sad nikad bolje vajana riba, koja je pritom izbukla genetsku lutriju, razumeš, pa i zbog toga dobro. I ne samo dobro, to, nego, brate, živi u teretani. Bukvalno, i sad gledaš nju na Instagramu koju je u fazonu, jao, nema veze, opustite se, krkite picu, šta, mislim, znaš, i ti kao nikad nećeš tako izgledati, zato što nemaš ono 8 sati dnevno da se baviš svojim izgledom i nisi, brate, ono genetski kao da. Nagrađen, razumeš, od Boga i iz milion drugih razloga. Da. I tebi se to prodaje kao neki standard, znaš, to je, brate, zlo, tebi se to prodaje kao neki normalan obrazac i kao sve vreme film ima taj didaktički ton, budite opuštene, volite sebe, svoje telo, brate, daj mi neku ondož narulju, razumeš, koja je sebe naučila da voli, ajde da vidimo taj film, ajde da vidimo da. Neku, brate, ono ispod prosečno građenu i lepu, odnosno ružnu ribu, koja je napravila tu mentalnu gimnastiku da bude cool sa sobom i da bude seksi i da bude, znaš, ajde to da vidimo, a ne da uzmeš jednu pritom, najlepši... A pritom, Borise, takvih žena, mali milion. Ne, a pazi, ne da uzmeš... Mali to milion, jednu... to je meni najviše shit. Pritom, ja evo sad kao, ajde ustari, završi. Pa ne, kao, ne, on uzmeš jednu najlepših žena na svetu, jebote, kao Julia Roberts, mislim i slavnu glumicu i sve po redu, i onda je ono da ti prodaje priču kao kako treba da zavoliš svoje telo. Pa jako ćeš lako zavoleti svoje telo ako imaš njeno telo, jebote, kao nemaš nikakav problem ono sa da. Voljenjem svoga tela. Mislim, da. Možda imaš, ali iz nekih drugih razloga, znaš. I kao, ali to je cela stvar, zato što nije poenta ovog filma da ti išta pomogne u životu, poenta je da te još više u kanali, razumeš? Da, i to je ono što je zlo, kao ti odeš jebote to na Instagram, kao ja malo da se raspoložim i izađeš ono fazon suicidalan, znaš. Pa da. Ista priča sa ovim, znaš. E, tako ali to... ja bih samo rekao vrlo bitnu stvar. Znači, opet kažem, znači, ja ovo sve govorim argumentovano, ja sam svoje istraživanje uradio. Znači, ova žena je ovu knjigu prodavala, ceo marketing oko ove knjige je bio da je ovo memoar. Znači, memoar. E sad, ta žena, ja ne znam da li si video kako autorka izgleda. Pa je za lepi sliku ljudima da bude ovaj... Znači, ja, ova žena je normalna žena, ali nije Julia Roberts. Znači, možemo da se složimo da ova žena nije Julia Roberts.
I uglavnom, meni pritom kroz intervjue ima grozan vibe. Znači, tako izveštačen, tako namešten, ono, ljuta, gnevna, ali navežbano i pronašla je način kako da postane milioner i svaka je čast. Svaka je čast na ambiciji i što je izgurala. Ali, izgleda, brete, protestantski to osušeno da. I zlo. Ono kao, mislim... Bergmanov film. Bergmanov film. Samo u boji. Dobro, imao par filmova u boji, da. Znači, neka od majki, Bergmanove ćerke su hot, a majke da. Su... majka da. U Bergmanovom filmu. Dobro, ali složit ćemo se da riba izgleda kao bolje od prosečne Amerikanke koji se ovo prodaje. Ne, meni nije to, meni nije to. Znači, radi se o tome da je zapravo ludilo to što je ona, ona koja to izgleda kao neka, brate, prosečna žena, najobičnija na svetu. Čekaj, ona... stani, ne, jako je bitno da kažeš da ona izgleda kao prosečna možda naša žena, ali prosečna Amerikanka ne izgleda ovako. A ne, znači, ne, da. Tako je bitno, brate, da... Da, bravo, jeste. I, ali uglavnom, samo ovo treba da kažem. Ona je na kraju tog putovanja se upoznala je i venčala se posle sa, to jest nije se venčala, izvinjavam se, upoznala je nekog svog partnera novog, nekog, neki Pepe Nunez, neki Meksikanac, nešto, ne znam je šta je na Baliju ga našla. Ono, normalna, brate, neka, ono, whatever žena sa nekim whatever čovekom i oni su se našli i ona je bila s njim u vezi. Ona nju, ovu ženu glumi Julia Roberts. Znači, memoari, ljudi. Ovaj film nije jedna prosečna žena. Znači, ovaj film bi bio jako mnogo moćniji. Mislim, i dalje bi bio zao, ali bi bio moćniji. Da nije Julia Roberts. Znači, ljudi, ja ću staviti fotku autora ovog dela i Julia Roberts. I ona se upoznaje sa Javier Bardemom, Julia Roberts i Javier Bardem. Kao najveći jebač, ono, ili u top 5 fazona. Top 5 jebača svih vremena. Da. I, brate, ovaj njen muž koji je neki najobičniji, deluje okej lik, brate. Ovako na oko. Neki ali, libar. Brate, neki, on, naš kao, možda bude, brate, ono, Ren, naš kao... I oni su otvorili, posle kad su se kao skapirali, su se vratili u Ameriku, otvorili su neku radnju kineske robe ili nešto, brate, ono obična priča, brate, neku, znaš, kao neki general store su otvorili. I, ovaj, i sad ti imaš tu ludačku, ludilo to jedno, gde će ljudi da kažu, pa šta sereš Valentine, to je kao zabava, entertainment. Ne, ljudi, nije. Znači, mnogo je sjebano. Seinfeld je isto zabava, ali imate ćelavog lika, čudnog lika sa čudnom frizurom i neku kao glavatu malu ribu, da. Glavatu malu ribu koja je jako šarmantna. Da. I Kramera koji izgleda kao beskućnik. Znači, kao normalni. Da, brate, ono. Znaš, kao Seinfeld ima taj problem što ti on prodaje New York koji ti ne možeš da živiš ovde, pa se ti navučeš na New York u Beogradu, to je skroz drugi fuck up. Ali makar evo po izgledu kao nekako, brate, normalni su ljudi, jebote. Ma da, brate. Tako da je ovo je kao mnogo čudan film. Mnogo čudan pa evo, sve. Evo, uporedi samo te dve serije koje su obeležile 90-te, znači sa jedne strane Seinfeld, sa druge Prijatelji, ono, Friends. Oba su sitcomi, oba su u Njujorku, slično se vreme, jel te to, 90-te dešava. U jednom imaš to, brate, četiri ova lika koji su svi ono čudaci, neurotični egoisti, razumeš, u principu odvratni ljudi kao karakterno, da. Moralno i tako dalje, što je da. Do jaja, jel te, u celom tom. Znači imaš da. Malog, debelog, ćelovog, ono, kukavicu, ovaj, oportunistu, govnara, Đorđa, najbolji lik ikada na TV-u. Najbolji, da, da. Da, znači ono kao isto čudaka, mislim, naš Kramera, ono, Jerry-a kao... Znači, imaš, mislim, ono Njumena kao koji je isto super lik. Znaš, ali to kao obično normalno izgledaju ljudi. I imaš drugi, znaš, i žive u malim stanovima. Ali pritom, izvini, to što su oni zli, to si dobro rekao. Zato što, zaista, znači, Elaine je stoka, brate. Pa svi su, brate, svo četvoro su, mislim, svako na svoj način. George je samosvesna stoka. Da. Kramer je nesvesna stoka, a Seinfeld je svesna stoka, brate. Da. Znači, kao bukvalno imaš taj, tu kao iskrenost Njujorčana koji shvataju aroganciju svog grada i potrebe da u tolikoj količini ljudi jedino možeš da isplivaš arogancijom i ono
da imaš bol u kurcu, da bi mogao da prolaziš kroz sve te ljude na ulici, jebote. Pa dobro, znači sad kao imaš njih koji su tako i to prvih par sezona je ono kao cimaju se, žive po malim stanovima, plaćaju skupe kirije, znaš, kao realni problem je ono ljudi u bilo kom velikom gradu. I s druge strane imaš ono prijatelje koji njih šestoro, kao ne znaš ko bolje izgleda, čak i ovi koji su kao ne izgledaju dobro zapravo do jaja. Zapravo do jaja izgledaju. Ono, Matthew Perry, David Schwimmer, kao brate, kao izgledaju mnogo bolje od prosečnog Amerikanca, da. Ove tri isto kao ono prepičke, da. Razumeš? I kao ono, žive u nekoj gajbi, brate, od ono 150 kvadrata u centru grada, daj najme jebate, mislim, znaš, kao... Da, idem... da, to je ono, saudijski nivo, znaš, kao nivo Vukolo, novca, a saudijski princ. Nešto mladi, znaš, kao ono, struggling. E, ovaj film ti je to puta 10, razumiješ? Ovo je... Svi u filmu kao, nikad bolje izgledaju, brate. Svi do jednog, osim možda onog matorog lika ovaj, koga nađe u Ašamu, onog iz Teksasa, kao koji je jedini muž, glumio u filmu normalno. Da, mislim, kao, koji... kao njen muž, brate, koga ono ostavi, čim nešto on malo posumnja u fazonu mrš, ono, kao da te više ne vidim, i, lik do jaja izgleda, brate. James Franco do jaja izgleda. Ona, mislim, Julia Roberts kao super izgleda. Svi kao, ono, naš, oni domoroci, brate, sa Balija, svi redom do jaja izgledaju. Znaš, i ti kada sad kažeš, to je memoar i ti sad treba da se poistovetiš sa time. Pazi, ovo je najgori, odnosno najveće zlo u filmu, je što kada hollywoodski ovaj, ljudi prave filmove, oni polaze od tog osnovnog principa za koje ja ne držim lično da mora da bude tačan, ali oni misle da jeste, da se ti identifikuješ sa glavnim likom, razumeš? Da. To je ono hollywoodska mantra, ti se identifikuješ, ti sebe vidiš na njegovom mestu. Mm-hmm. I ti kao putem mimetizma i empatije proživljavaš ono što proživljava glavni lik. Bilo to tuga, uzbuđenje, veselje, adrenalin, nebitno. I sad kao ti treba, kao neka prosečna bobuljičava, frustrirana, razumeš, nedojebana, ovako i onako Amerikanka, da se saživiš sa Julijom Roberts. Prvo fizički, znači, što je već ono nemoguće. Drugo, mm-hmm. kao životno. Sad kao, ja, brate, nije mi ovaj muž nešto, tako mu jebe mater, e, aj, brate, pali ono. Znači, prvo to. Lakoća s kojom ona ono pedalira tog lika je, mislim, fascinantna, razumiješ? Kao, evo ti kuću, nema frke, brate, uzmi celu kuću, odo ja, kao, nema veze, znaš, snaći ću da, se. Da, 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 pritom ti... ona njemu ostavi sve. Da, bukvalno ribu se ona, okrene ljudi, i ode. Ona, ljudi, ova žena, dve godine nakon krize, najveće financijske krize, brate, ona... ostavlja stan, sve pare, sve svom mužu, brate. Da, i kao, okrene se i me dupe, idem sa nekim drugim parama godinu dana po Pritom svijetu. U filmu ne kažu, kao, filmu ne kažu, otkud tebi pare da odeš 4 meseca u Italiju da samo jedeš, ono, da pazi, ona ode u Rim i onda kao, ja, ajmo malo napolje na picu, ajmo idemo, kao, mislim... Znaš, kao, ko imate pare, jebate? Kao, to ti ne, ono ne, ne, kao... ali sam, ja samo da ponovim, znači, ljudi kao, ljudi mogu da se uhvate kao, ali to je zabava, kako ne, James Bond nije, putuje, bre. Znači, kao, kako James Bond putuje po celom svetu? Pa tajni agent je plaćen u država, brate. Da, brate, ima... njega Udba finansira, kao, njega mislim, Udba, znaš. On bukvalno je finansiran, on ne mora da ima svoje pare, nema, nije bitno, to su sve državne pare iz poreza. A ovo je jedna takva, kako bi rekao, kao neka mašina za proizvodnju patnje. Pa, bukvalno, brate, jeste, kao što je Instagram, razumeš? Da. Kao što je ono, i sad, pazi, to si lepo rekao, ovaj film ti je ono mašina za proizvodnju patnje. Ova riba ostavi svog muža, kažem, pritom nikad bolji frajer, realno. Da. Na osnovu, kao, ne osjećam se, okej. Okay. Prolazne nelagode u fazonu. Da. E, ništa, brate, ode javno. Znači, bukvalno ti je to taj nivo. Da. Pazi, ostavi muža, ode na pozorišnu predstavu, uvidi slada glumac, dođi vama da te jebem. Znači, kao, koje su šanse da ti odeš na predstavu? Nema veze koliko je kamerna. Vidiš glumca, dođi mali da te jebem, evo. Znači, brate, znaš, pritom da lik izgleda kao James Franco. Ono. Koje su šanse da ti se to desi u životu, ono, ako si neka prosečna, brate, Amerikanka? Nikakve. Ali u ovom filmu je Boris, sve tako... Boris, a koje su ti šanse da sediš na Novom Beogradu u soliteru, brate? I gledaš isto ovaj film. Da ti se to veliki. Desi. Pa. Pošto niste ko Amerikanki, brate. Pa isti, brate. Iste, nikakve. Nikakve. Nula. Znaš, ali to ti je ono, kao meni, kada gledaš te filmove i kao tu se strašno lako dešavaju te neke stvari, upoznaš
ljubav svog života, zaradiš, ne znam, 100 miliona dolara, odeš na neku nikad bolju avanturu. To se ne dešava, brate. Mislim, nekome se nekad možda desi, ti se ali... hraniš fantazijom i Pa to je, da. mislim, ja to mogu da kao skapiram da je to okej, okay, kao neki, kao oslobađanje od stresa. Kao trenutak, kao kada lebdiš, letiš van realnosti, ali ja zato uvek preporučujem da gledate kao horore, ono ne, užasno teške filmove, mislim, koji prikazuju jako teške stvari, da vam vaše delo je lakše. Da. Naš, kao, ali jer onda nekako ti tvoje dalje, delo je brate. bolje. Problem je što te to ono dalje te rastužuje, ne pomažeš sebi time. Na. Da. E sad, ja bih htio da tu napravim ono, da se vratim na jelte kao satanizam, ono, znači da podvučemo malo ovaj, kao šta su zapravo glavne jelte osobine satane i zašto ja ovaj film vidim kao satanizam otelotvoren. Prvo, imaš zavođenje. Jako važna stvar. Ceo ovaj film te, brate, zavodi, kao ta estetika putovanja, klopa, Indija, duhovnost. Znaš, ovo je naravno pravljeno za američko tržište, oni svi misle da je Indija neki centar duhovnosti u redu, šta god. Znači, kao ono, film te zavodi, oni se u filmu svi zavode, sve je to nešto kao ljubav, ovo, ono. Znači, to ti je prvo glavna stvar. Drugo, obmana. Pa, stani sad, zapamti obmana, jebem ti sunce. Imam, brate, argument, znači, savršeno si setapao. Izdvojio sam iz njenog blog posta, Borise. Omega, sve se mečuje, brate. Bukvalno smo, ono, pravimo sektu. Kontrasektu ovome. A to ne bi bilo dobro. Majca kontrasekta, da. Kontrasekta može. Da. Uglavnom, znači, poenta je ova. Ona je, da, znači, ova žena je zapravo u svom realnom životu je veoma drugačije sve od samog memoara. Šta je fora? 5 godina nakon filma, 7 godina, to jest, ili ne znam koliko godina nakon izlaska knjige, je ona objavila neku kolumnu u New York Timesu, šta god, naručili su joj kolumnu, ona je napisala kolumnu i sad to je žena koja iskoristi svoj život za inspiraciju, koja onda kao krivi, stilizuje, nekad je iskrena, nekad nije. I uglavnom, ovde meni ovo deluje da je bila iskrena. Znači, ona je nakon Eat, Pray and Love napisala drugu knjigu, sledeću knjigu, nije bitno kako se zove, o braku. Gde je zapravo iskoristila tog Pepea, tog lika, ono, jadnog Meksikanca ili koga god, da napiše svoj sledeći bestseller, gde je onda opet pljuvala po braku, šta je brak, što je brak, to je, o, šta je moj muž, o, taj lik, brate, jadan, ono, ja ne znam kako on tu trpeo sve. Ali uglavnom, ona je nakon toga, i sad ja ovo sve govorim, ovo su sve lične stvari koje su na njenom sajtu, u njenim biografijama, u njenim knjigama. Znači, ja sad, ja ne volim to izvlačenje, ali da, žena ona od sebe, je to tu stavila, da. Ona spravi proizvod od toga, tako da, evo, ja sad cerem po njenom životu, jer ga ona meni gura u oči, gde god da kliknem sve njen život, piše. Uglavnom, to je žena koja je nakon ovog filma, to je nakon radnje ovog filma, upoznala tog nekog Meksikanca, imali su neki biznis. Ona je i njega odjebala i varala ga sa nekom drugom ženom na kraju. Opa. pa je tu ženu onda varala sa još nekim likom, pa ne znam ti ja šta. I uglavnom, ona je, ono, nema dece, znači nikad nije imala dece. I ispostavlja se, našao sam joj blog post, tu njenu kolumnu, gde ona, Borise, ja moram da ti pročitam jer si sada rekao savršeno. Savršen setup za ovo. Pazi ovo. Zove se Ispovesti zavisnice od zavođenja. Opa. 2015. pisano. 5 godina nakon filma. Ti si rekao, tema je zavođenje, je li tako? Pa da. Evo, iz usta autorke. Počelo je s dečkom koga sam upoznala na letnjem kampu i završilo se s muškarcem zbog kog sam napustila svog prvog muža. Između toga, lutala sam od jednog intimnog zapleta do drugog, desetine njih bez i jednog dana između romansi. Mogli ste me nazvati serijskom monogamistkinjom, osim što nikada nisam bila zaista monogam. Veze su se preklapale, a ta preklapanja uvek su bila obeležena iscrpljujućom teatralnošću, plakanje u svađama, sramotne konfrontacije, slomljena srca, ništa što se vidi u filmu i u knjizi.
Ništa. Ovo je ona. Ona je knjigu počela da piše od debelo kasno. Ipak nastavljala sam to raditi, nisam mogla da prekinem. I sad pazi ovo. Često ne mogu reći da sam uvek tražila boljeg muškarca. Često sam menjala dobre muškarce za loše. Karakter mi nije mnogo značio. Nisam baš tražila ljubav bez obzira na ono što bih možda tvrdila. Ne mogu čak reći ni da je seks bio ključan. Seks je bio samo početak za mene, ulaz u mnogo viši nivo uzbudljivosti koje sam stvarno tražila, a to je bilo zavođenje. Eto ti ga, brat. Eto ti ga. Zavođenje je umetnost prisiljavanja nekoga da vas poželi. Usklađivanje... Au, jebe ti sunce. Bori se, brate! Koji, da. Kosmos se centar, dodiruje. Centar, brate, da. Je. Večeras se na hladovini kosmos dodiruje, brate. Ovo je reči autorke, ljudi. Zavođenje je umetnost prisiljavanja nekoga da vas poželi. Usklađivanje tuđih žudnji sa vlastitom gladnom agendom. Jo, brate, koja sueta, ono, otelotvorena, da. Ludilo, zavođenje nikada nije bilo nešto što sam radila olako. Bilo je više kao pljačka, adrenalinska i hitna. Planirala bih pljačku mesecima, nadgledajući cilj, tražići nezaštićene ulaze. Zatim bih provalila u njegov najdublji sef, ukrala svu... Brate, žena je sociopata, jebote. Ajde da! Nastavimo, mislim, da, baš brate, ono, da. Budaletina, brate! Teška budala. Bukvalno teška budala. Zatim bih provalila u njegov najdublji sef, ukrala svu njegovu emocionalnu valutu i potrošila je na sebe. Kako je savršeno što pritom koristi taj kapitalistički rečnik, ukrala njegovu valutu, pazi, kao sve se na kraju vrti oko para. Znači, njegovo srce je sef iz koga ona ukrade, brate, novac. Kao pare! I ono, pare, da, ne. I to je ona uradila s ovom knjigom. Ona je sela i analizirala probleme žena danas. I ona je zavela žene. Ona je ovo što je uradila, uradila ženama tako što je napravila najbolesniju, perfektniju, precizniju, najekstremniju fantaziju gde žene nisu krive. Julia Roberts u nijednom trenutku u ovom filmu nije kriva. Da, nije sebično džukila brata iz stoka, ono koja gleda samo svoje dupe, nego je ona, naš, heroina. Da, ono, ona da. Je heroina. Njoj bori se u jednom trenutku, njoj u Italiji, u Indiji i na Baliju. Ljudi, ono, domoroci joj govore, ti si tako sveta, ti si veći. To je kao Steven Seagal, kad snima i piše sam film. Ti si najveći car na svetu. Najveći, da, i onda Steven Seagal dođe i upoznaje Dalaj Lamu u filmu koju je on pisao i Dalaj Lama mu se pokloni i kaže ti si Buda. Ti si pravi Dalaj Lama. Ti si, zaista. Da, e, užas. I sad šta je ludilo? Što je ova žena, zapravo, ti kada čitaš i gledaš ovaj film, kada čitaš knjigu, znači, ti gledaš zapravo put jednog raspada potpunog. I ti ne znaš da je ova žena od svog puberteta bila u besprekidnim vezama, varala sve partnere, znači, i to su bile preklopljene veze, toliko negde sam našao, čak ovde piše, da je ona prvog tog lika sa početka filma, ovog lika, ona je njega varala toliko dugo da ona kad se razvodila od njega, ona je u istom trenutku raskidala sa likom s kim ga je varala. A imala... sve rešila da odjednom počisti. Sve rešila. I sad, a u filmu to nije tako. Ne, ona je u braku, pa kaže ja hoću da se razvedem, pa onda upozna glumca, pa ovaj lik kaže evo ti razvod. Znači, bukvalno žena ne da laže i ti sad gledaš mentalni sklop i pošast jedne žene koja ti nije rekla da je ona zapravo ono, ili sociopata ili brate psihopata ili neki teški poremećaj, traume iz detinjstva, protestantsko šibanje neko, ja ne znam šta je ono, tortura neka, i ti zapravo sipaš u sebe ne znajući slučajno. Da, sav taj otrov je. Da. Sav taj otrov ti sipaš sebi u glavu. I pa, sediš u borči i umesto da gledaš državni posao... Da, ili bolji život. Ili bolji život, gde, što je nor, što je, brate, realno, da. Ti gledaš sociopatu iz Manhattana, brate. Pa vidi, je to ključ ovoga, evo sad ispada kao da smo ovo planirali, a nismo stvarno, mislim, barem ja nisam, ali ove, mislim,
Imam svoje beleške, ali nisam stvarno očekivao ove tvoje beleške. Tačno to što je ona pisala da radi tim muškarcima, da im ono upliva im kao ono, znači, dođe do njihovog srca, do njihove duše, otvori taj sef i ukrade iz njega emocionalnu monetu. To je tačno ono što ti radi Instagram, to je tačno ono što ti radi ovaj film, ako si, brate, to žena koja gleda Da. i ono padne u depresiju posle. Znači, to ti je. I ona to svakom muškarcu radi u ovom filmu. Pa da, ali Svaki razumno muškarac da padne joj, padne na kolena ispred nje. Da, I ona ga znači ono što slomi i ona, nastavi i onda kad ga slomi nastavi dalje. ono što ona radi kao tom muškarcu, tim muškarcima u svom životu ili u ovom filmu, isto to radi, brate, publici ovog filma. Znači, ceo film ti je ta ono obmana, brate. To ti je sad Da, ono da. sledeće kao stvar, evo, kao šta je Da. satanski princip? Obmana, brate, ne samo zavođenje, nego imaš tu ideju da ti kao radiš nešto. To ti je ono razlika između ponosa i sujete, razumeš? Ono, ponos i gordost, o čemu smo pričali prošli put. Ponos je, da kažeš, ono božanski princip, u smislu to ti je Dobro. kao dobra staza, treba držati do sebe itd. Gordost, sujeta, to ti je ono satanski princip. Znači, kada ti, razumeš, od vrline napraviš manu, kao to je ono Da. perverzija, i to je suština, znaš, kao šta je ono satana, kao naš prvi, jel te, od svih anđela, ono Bogu najdraži i tako dalje, koji Da, se da. On je odmetnuo, bio taj pobun... gord, dovoljno gord da se Jeste, odmetne. znači, gordost, brate, i taj pobunjenički princip da se ti buniš protiv nečega što je dobro, ono, sad da ne ulazimo u tumačenja zašto, neki bi rekli pobune same radi, znaš. Ali ti pervertiraš, to je ono što kažu pravoslavci, znaš, šta je mržnja nego pervertirana ljubav, znaš, kao iščašena ljubav. I to ti je ova stvar, znači ti vidiš da ova riba kao, brate, ne zna da voli. To što ona, kao, kaže, eat, pray, love, brate, ona traži samo potvrdu svoje sujete i ništa drugo. Ona samo traži aktualizaciju svog, ono, najnižeg poriva, razumeš? Znači, ona nema veze sa ljubavlju, nema veze sa molitvom i kao na kraju najmanje, brate, ima veze i sa hranom, zato što ona sve vreme, brate, dok je kao priča o hrani, kao, jao, vidi kako sam debela, kao, gledaš onu Julie Roberts, kao, jao, vidi kako Da, debela. da. I ono njeni, ono, 12 pack, brate, nije ni six pack, razumeš? Ono, kao, jao, Da, Bože, brate, kako si Julia Roberts debela. je građena ko Da. Bruce Lee, jebote. Bukvalno, jebote, kao rekao, Bruce Lee je gleda žensko, kao, ne, o Bože, vidi me, ono, na šta liči. I kao, i to ti je ono, znaš, privid, brate, istinitosti, privid znanja, privid lepote, privid harmonije. Znači, sve ovo to kao ona jede, a ne goji se, ide ono u ašram u Indiju, moli se, brate, ono, svira kurcu, i doći ćemo do posle kao do jednog otkrivajućeg trenutka, znaš, kada ona priča sa onom ženom što je u ćutnji, jel te, mesecima, i na kraju kao voli, ne, brate, ništa od toga ona ne radi, ovo je samo obmana. Ceo film je, brate, obmana koja ima za cilj da ti ono upropasti život. Bukvalno da te ono emotivno osakati jebote. Što je njoj cilj bio sa svim tim ono Što je da, i muškarcima? upravo to, ona je uspešno, ono što je ona radila svim muškarcima, ja sad ponovo prolazim kroz ovaj blog, kroz ovu kolumnu, ostavit ću ljudi link ka tom artiklu, da ne vidite da ne lupam gluposti, stvarno je žena sve rekla. Ona je upravo sve to uradila samo milionima ljudi. Bukvalno milionima ljudi. Žena, brate, pre svega žena, da. Žena, da. I upravo zato što ona u nijednom trenutku, ta Julia Roberts je nekako, ti imaš taj moment, onaj matoriji lik koji glumi u filmu, ima super jedan monolog kako je kao pijan za malo ubio svoje dete, samo Na. što ga nije pregazio, pošto je bio teški alkoholičar. Fora je što zapravo, ja sam upoznavao dosta ljudi koji se mnogo, na primjer, bave jogom, ili recimo ljudi koji su Svi mnogo kandidati penju. za gulag. Ne, Da, izvini, da, ne ovi što se penju, ovi što se bave jogom. da. Ali Ne, ne, nastavi, ne, ne, da. ali imaš, na primjer, i kod penjača imaš jednu, ono, 1% problematičnih ljudi, ali u jogama i tim stvarima koji se stvarno bave, imaš ljude koji su stvarno kao nesnađene duše. Mislim, oni su meni užasno gotivni i užasno su zanimljivi i često su puni energije i umeju da budu i samosvesni i kritični i ludi i potpuno ono zamađijeni i ono brate mili haos u glavi. Ali ne bih da generalizujem, ali dosta njih umeju da budu brate ozbiljne raspade. Znači, iz ozbiljno raspalih porodica, problematičnih situacija, traumatičnih stvari koje ne pričaju nikom, naš kao ono, brate, ne ulaziš u to.
I sad što je funny, što u toj sceni gde taj lik zapravo priča tu priču kako je kao on zapravo bio težak alkoholičar, toliki da je ono za malo ubio svoje dete kolima, ono koje se igralo čekajući i njega pijanog da se vrati, što je kao jezivo, to je isto ona, samo se to ne govori u filmu, ona kao njega tu slama i ona kao ja nisam to, a u stvari je ista osoba, zato je u tom hramu, zato je u Indiji. I jednostavno je, ovo je bukvalno, to možemo da pričamo o tome kako se kreiraju nove, kako se projektuju nove mentalne bolesti na populacije cele preko marketinga i ovih sranja. Ne, brate, stvaraš ono da bi prodao više lekova, mislim, to je, znaš. Da. Vidi, ja hoću samo da ono, postavim jednu stvar kao opet da pričamo o satanizmu ovde. I sad šta je jako važno? Imamo ovo, jel te, film koji se kao bavi Indijom, Balijem, ali je film protestantski, dolazi iz tog konteksta. Da. Znači, vrlo je jasno, dolazi to New York, to je ta priča. Sad, mi imamo tu ideju kao satana, jel te, kod pravoslavaca, koja je ukratko, ajde da kažemo, to pervertirana ljubav, znači ono izopačeno nešto iskreno, čisto i božansko. Imamo kod katolika, meni lično najsimpatičniju tu ono pozorišnu, brate, predstavu, to sumpor, vatra, đavo sa repom, sa rogovima, mislim, ono, brate, da, u principu smo jurija, kao, ali, brate, užas. Pa, ne, ali kao meni to čak simpatično, ono, ovaj. I imamo ovu protestantsku priču, koja, ja mislim, najgore zlo od svega spomenutog, koja se jako, jako detaljno razvija i koja potpuno prožima, vrate, celo to društvo i celu tu kulturu i naročito hollywoodsku industriju, znaš. I ovaj film je kao savršen prikaz toga, je sad ono idem po, jel te, u napred spremljenim beleškama. O čemu se radi u ovom protestantskom ovaj, satanizmu, odnosno satanizmu koji izlazi iz protestantske kulture? Prvo imaš tu otuđenost čoveka od čoveka. Strašno važna stvar. Znači, ti vidiš to ljude kao dvoje ljudi u braku na početku filma, koji su u principu, mislim, ni malo ne kapiraju, nemaju nikakav odnos, nemaju nikakvu intimu. Znači, oni su u braku 12 godina i ta žena je kao, brate, ovaj lik mi je feje, to ono, znaš, kao, gleda ga ko parče mesa, razumeš? Kao ono, razmišljaš sad da li ćeš kupiti jedne ili druge, ono, pahuljice za, ono, znaš, od, ne znam, kukuruza. To je ludilo, ti ako ne daš kontekst, veoma jak razlog, jasno, ti onda govoriš, izvini Borisa što te prekidam, ona je u jednom intervjuu rekla, meni je jako drago što meni žene koje čitaju moju knjigu kažu da su one nakon čitanja knjige i same rekle, preispitale, a ko sam ja, a ko je moj muž, da li meni ovo treba, da li je ovo kuća u kojoj ja sebe vidim do kraja života. Pritom to su udate, ona, brate, nema decu, jer je sebična, jer je se bavi sobom ceo život. Vidi, ona je projektuje da to na ljude koji imaju, bre, decu. Da, mi žene koje imaju decu, brate, kao kakav, bre, jebem ti, preispitivanje si normalan, bre. Da, imaš obaveze. Kao mora čovek, brate, da te, ono, naš kao, mora da te bije, brate, da bi preispitio, mora da bude alkoholičan, mora da imaš ozbiljan problem u braku, da bi, a ne kao, znaš, kao dosadio ti je muž, ono, puna deca, brate, stvari, naš, ono, poslovi, i ti kao pročitaš ovu knjigu, mislim, ja ne govorim da su žene toliki debili da će sad stvarno da... Pa dobro, neki očigledno jesu, ali mislim. Ali neke jesu, brate. Vidi, nemamo ništa protiv ljudi koji nemaju decu, niko nikom ništa ne duguje. Da, mislim, da. Znači, to je sve na stranu i kao ali to brak je... Ali brak involvuje decu, brak, deo braka ne znam, su deca. Ne znam, nego hoću ti kažem da je tu stvar u tome da je u njenom konkretnom slučaju, očigledno ta sebičnost koja je još jedan, jel te, sotonski princip, ovaj, toliko snažna da verovatno ona nije imala nikada ni prostora da razmišlja o tome ili ne znam koji su već bili motivi, znaš. Da. Nego kao na stranu to, kao nemanje dece, ajde zamisli brak od 12 godina, nebitno čak da li su deca tu ili nisu, ovaj, ti brate 12 godina deliš svakodnevnicu sa nekim, jedete zajedno, spavate zajedno, mislim, pričate koliko god, znaš, da, kao da, da, zajedno ste i ti sad kao u fuzonu jedan dan, kao, ja, bre, na, odo ja, znaš, ovako, bre, ovako, kao da to nije ništa. Znaš, da, i ona da, ima da. Kao posle u filmu neku malu montažu, evo, seti se nešto njihovog to venčanja, ja, dobro, eto, njemu ću ja malo da nedostajem. I to sve, to isto super, znaš, koja je to ono sociopatija,
to je sociopatologija, da ona razmišlja o tome, ja da njemu ću ja da nedostajem, ali nema veze, snaći će se, kao preboleće, preživeće, naš, Ne, kao... luđi je film. Ona priča sa njim. Znači, Pa da, ona... ona priča s njegovim fantomom, kao u fazonu Fantomom. zamišlja njega i on Ona... njoj govori, ali ja tebe i dalje volim. Pa voli me, ko te jebe, on, znaš, Da, i ono neke, dijalog ono... je, da, ona i ona sad renderuje u glavi kako Da. ona igra sa njim u Indiji i ona njemu i on njoj govori kao to, ali ja te volim, a ona je fazon, pa proći će, pa voli Da, me. da. E kao, voli me. Da voli me. Da, to je još bolje, brate, Voli što me. ko voli me, eto, nema problema. Voli me, da, kao. Dobro, evo, idem. I, Znaš, i, znači, sa, i imaš to, sad, brate... mislim, i sad ti kao, ona nema, kao ona ne kapira da je povredila nekog. U smislu, ne da ona duguje njemu nešto. U suštini, izvini, duguje mu, brate. 12 godina, znači ona njemu dođe poštovanje, brate. Ona njemu dođe, znači u smislu kao ako je taj, ako je stvarno kao, a taj lik je predstavljen kao da je okej, kao skroz u redu, znači nikakav problem jasan nije tu Da, brate, prikazan. što kaže, nije tuko, nije, ne znam, ono, varao, nije Ništa. nešto, da. Da, ništa od toga. A kako se ispostavlja u stvari ta Da, da, da je Rospija ona, je brate. njega varala sve vreme i ne njega, nego i prethodno lika i prethodno lika i prethodnog i prethodnog i prethodnog i posle njega i posle njega i posle njega. Znači, jezivo. I sad ona kao renderuje to kao, pa dobro, kao voli me. Kao, sad, ona je sad postala, znaš, kao Buda, kao Da, voli to je me. najbolje od svega što se ona prosvetlila i ona sad nastupa sa pozicije mudrosti, znaš. Da, ja mislim da posle toga ona ide ona scena gde je ona kao od svega toga toliko prosvetljena da njoj dolazi onaj slon kao u Jungle Booku. Pošto je ona, ljudi, znači, ovo je takva ozbiljna psiho... Znači, i sad vi kao, kakav je problem naciji koja je jedan od najpopularnijih filmova ovaj da bombarduju Irak, Afganistan? Koga god, brate, koga god, Znaš Gaza, ko je, koga... brate, sad zamišlja, Spali to sranje. sad ono neki buč, ono, razmišlja kako mu se obraća, obraća neko iračko dete i kao, pa znate, gladni smo i gorimo. Budite gladni, Da. gorite. Da. Proći će vas. Proći će vas, Nema da. veze. Ali Da. svi, ono, Smrt je letimo za u sve. vazduh. Letite u vazduh, kao. Znaš, i ono, neka Da. muzika iza i kao, a... Namaste. Ne, ali, pazi, ludilo je što znači ta žena je sebe doživela kao da je Buda sam. Pa bukvalno, da. Kao da je Buda. I ona, to je to ono što Steven Seagal radi u filmovima, kada ih piše, pošto on piše filmove. Ovaj već godinama i mnogo su dobri. Ali uglavnom znači ona u jednom trenutku u filmu kao je toliko prosto ona je postala više Hindu, izgubio se neki slon, je pobegao iz cirkusa. I uglavnom i niko ne može da ga nađe jer su kao svi su ti Hindu te su debili nesposobni ti Hindu bre Indici. imbecili, da. Brate, Indici debilčine. I taj slon se njoj javlja, jebote, dolazi njoj. Jungle Book Tarzan moment, brate, ono, Pa, psihopatija, znaš, ono brate, probila na drugu stranu kosmosa, iz jebote. malog bude sa Keanu Reevesom ona scena kad on meditira i dođe zmija ogromna iznad njega i kao Da neki sakrije ga od kiše, sakrija, to je da. to, E, to to je taj to. slon dođe i kao, dobar dan, Budo, i ono, Da. Kali i Višno. Ove, e sad, znači imamo to, ok, Koja je otuđenje čoveka od psihoza, čoveka, jebote. da, sebičnost, individualizam, lažnu i površnu duhovnost. Znači, užasno je sve ovde, brate, površno, jer pazi, onak tu kao za, eto, godinu dana, to po 4 meseca svaka od tih epizoda, uspe da reši sve životne probleme, što svoje, što tuđe, nauči da zavoli sebe, da voli Ona druge. popravi sve te indice, brate, kupi Da, onu sve i kuću one na tamo. Baliju, kao kupi onu kuću, da pričat ćemo o tome, bože, evo, koji pa kao, znaš, i sve se to desi užasno lako i brzo. To ti je sad kao ti, ono, lečiš svoju ranjenu dušu, brate, za 4 meseca, ono, sve gotovo, kao, nema veze. Nema veze što ti ceo život vučeš neki problem, nema veze što Da, si se da. iskršio ne znam koliko puta, što imaš neke patologije, neke jako toksične matrice ponašanja, ništa to nema veze, brate, možeš ti to ovako da opraviš, ono, znaš. I Da. to, ono, Odeš da čuj pa žereš u zaleti pažnju. Italiju, malo se vučeš po Indiji, vučeš se po Bali, jebeš se po Baliju i brate. I eto te kući nazad, znaš. Ej, to je ta, ono, kao, užasna, to lažna i površna, brate, duhovnost, kao banalnost. To je ono što, kad, mislim, kaže Hrista posle njega i Marks, jeli,
da je put vrline jako tanak, jako strm i krivudav i jako težak, a put, jel te, mane i greha je jako širok i jako lak, znaš. I Da, to ti je da, da. bukvalno ovo. Ovo je sve tako užasno lako, brate. I film je tako snimljen u nekim bojama, sve pršte boje, svi se smeju, ono, znaš, kao toče vino, kucaju čaše, sve tako u nekim prijatnim zvukovima, znaš. Mislim, i taj Bali, brate, koji je ono zemlja trećeg sveta, Možemo da pričamo o vidiš Maliju. ono gnojne, brate, gubavce po ulici, znaš, sve kao ono, palme, plaže, ono, nikad, znaš. E, znači, ljudi, ja sam bio na Baliju sa Jelenom i uglavnom, znači, ovde je Bali prikazan kao fotka na Airbnb-u. I ona se bukvalno kreće kroz jednu fotografiju na Airbnb-u, a Bali je to, znači, kada sačekaš, znači, kada stojiš sa fotoaparatom 10 minuta i čekaš da se gužva raskloni, da klik, da uvatiš taj kadar. Znači, bukvalno, moj utisak o Baliju je ovaj, brate. Znači, mi smo stigli, brate, na Gili Travagan ostrvo, na Baliju, izašli iz čamca i ušli kao, ajmo odmah da se kupamo, i ulazimo da se kupamo, i, brate, ja skapiram da je voda masna od benzina, da su Super. korali svi mrtvi, potpuno je Joj, brat. belo dole, potpuno su mrtvi, ceo koralni greben oko tog ostrva je u potpunosti mrtav. Znači, smrdi benzin, brate. Znači, smrdi Ajo. benzin. Jezivo. Tek posle kad smo se zavlačili i zavlačili smo, našli zapravo lepše plaže, ali svejedno je mrtvo. Ljudi, u Baliju, znači, ovaj dobar deo ovog filma je sniman u Ubudu. Mi smo bili u Ubudu, brate. To je jedan prelep grad koji ti ne vidiš da je prelep, jer tebe konstantno na ulici od dvoje do 50 ljudi cima besprekidno. Hello, Serik, taksi, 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 you want a ride, you want a drug, cocaine, come on, who care, do you need this, do you need that, znači, sve vreme, konstantno, svuda, bez prekida, znači, toliko je, na Baliju je stvarno teško naći ikakav spiritualni moment, moraš da odeš u pirinčana polja jebena, Ne. da bi se izvukao i video to. I ovo je tako, to je jedan taj tako, sad ja opet kažem da ljudi mogu da kritikuju ovo, kao pa da, ali to je zabava, film je Ma nije, fantazija. vrate, propaganda najgore, ono, mislim, doći ćemo do Propaganda je, toga, da. ljudi, postoji spiritualnost i u ovome upravo. Upravo bi bilo moćnije da je ona u ovakvu Baliju kakav on jeste pronašla, jer će taj Bali ljudi iskusiti. Da je ona otišla i da je bio ceo taj haos i da ona na kraju kao filma, ona počinje da pliva kroz te ljude i postala je deo njih i oni prestaju da je cimaju, jer se ona ponaša ne kao turista, ne fotografiše više, nego hoda, brate. Postala je deo Balija. To je poenta, debilčine glupave površne. A ne kao da ti prikazuješ nešto što ti ljudi koji odu na Bali neće, ne da neće videti, nego će se uplašiti. Kao, po ovo mesto je propalo. Kao, ne, nije. I bilo je i tako i onda. Tako da je kao, brate, bravo za satanizam. Bukvalno si ubo element po element. Daj Pa još, da, daj, daj. znači imaš to potrošačko društvo, brate, koje se odnosi i na turizam, pošto je, Da. jel te, ona putuje, tako, ona nije mogla da nađe svoju duhovnu, ono, obnovu i popravku tu gde je, mislim, znaš, Da. pritom je jednom najcool gradova na svetu, realno, Njujorku, tamo svašta nešto imaš da vidiš zanimljivo i da doživiš i da iskusiš, nego je morala da ide sad kao to koje kuda, znaš, morala je da nađe, brate, neki bunar u Italiji, fazon iz 12. veka pre nove ere, kao je što god. E, ja samo da kažem, Borise, postoji jedan film, brate, koji bi jako valjalo da analiziramo. To je jedan od mojih omiljenih filmova. Ja ovo nisam rekao u onoj listi omiljenih filmova. To mi je jedan od omiljenih filmova. To je Viki Kristina Barcelona. Jao Bože, da. Jao Bože, da, opravite, da. Ja obožavam, ja mogu da živim u tom filmu. Znači, to je antimaterija ovom filmu. I'm Christina and this is my friend Vicky. What color are your eyes? They're blue. I'd like to invite you both to come with me to Oviedo. I mean, I'll show you around the city and we'll eat well, we'll drink
good wine, we'll make love. Yeah, who exactly is going to make love? Hopefully, the three of us. Oh my God. I'll get your bill. Jesus, this guy, he doesn't beat around the bush. Look, senor. Znači, to je bukvalno je ovaj film i Viki Kristina Barcelona, kad bi se pipnuli, crna rupa bi nastala. Znaš što je zanimljivo? Što imaš onda kao Ponoć u Parizu od istog režisera, jel te, Woody Allena u svom ono, poznijem opusu, koji je kao u principu ovaj film, što je lik snimio ono naši kao materiju i antimateriju. Je, pa dobro, ba, dobro, da. Brate, cepa sve to, sve to njemu kul. Ali Viki Kristina Barcelona, ja stvarno preporučujem ljudima taj film, i ono što ljudi ne shvataju, to je remek delo, zaista remek delo od filma. Cinizma i šta? Cinizma, da, da, da. Zapravo je zaista jedna studija ljudi koji misle da je Gaudi do jaja jer je Gaudi. Jer imaju knjige, jer imaju knjige neke u knjižari. Gaudi, i ti kad odeš i vidiš Gaudi, ti nešto će da se desi. Da, nešto... da, malo je sranje uživo zapravo, jel da, ne. E, i, ovaj, i u smislu tom da je kao taj doživljaj u smislu da je Španija je kao... The girls would sometimes go to hear Spanish guitar music, which never failed to move Vicky in some magical way. Kao da je to je Španija, kao, a ne da je Španija lik sa kreditom koji radi IT, brate, ko ja, ti. Koji je ovde, da, jebate, da. Kao bi, da. Da, i tamo je isto igra Javier Bardem takođe. E, ona. Inače, dve godine pre ovog filma i oni retardi su uzeli njega iz Viki Kristine Barcelone, gde je on cinično predstavljen kao karikatura španskog slikara. Oni su to uzeli i zapravo zaista napravili. Pazi ti, ko je to ono? Da, inače je Barcelona jedan od, dobra, ajde sad da ne širimo temu, ali ono najsmrdljiviji gradova u kojem sam nekad bio, ono, što, kao prosjaci na sve strane, ljudi koji te ono, cimaju da ti zvuku pare, znaš, kao prodaju drogu na svakom ćošku. Svaki zid izgleda, brate, koji ćeš dobiti šugu ako ga dodirneš, ali mislim, ajde, ovaj, nebitno. Da, da, ali se kao pravi taj trip, kao taj brend neki visi u vazduhu, jebote. I uglavnom da se vratimo na sve ove kao elemente, jel te, ovog satanizma u filmu, imaš taj jako važan trenutak koji se vezuje za potrošačko društvo i turizam, a to je kao da meni bude lepo, nema veze što svet gori, znaš. I sad, to da. Ti je ova riba kao, brate, to ono, razjebe sebi brak na pravdi Boga manje više, to ode u Italiju, znaš, ode to već ono Indija, Bali, i sad ti imaš celu tu priču o turizmu, jel te, mislim, kojim se ja bavim ono profesionalno, koji ono u principu uništava svet, razumeš, u principu uništava planetu, uništava kulture, uništava gradove, mislim, uništava bukvalno okolinu zbog ovaj, emisije gasova i zagađenja i potrošnje resursa. Japan je morao, brate, da zabrani ili smanji, imaju ozbiljan problem sa onom njihovom planinom jebenom. Da, koja gubi sneg, da, i ne izgleda više onako savršeno. Da, ne izgleda savršeno i ovaj, ne to Fuji, nego kao da. Zbog džubreta. Počinje da im se ne isplaćuje, jer moraju da više zbog džubreta imaju ljudi zaposlenih za čišćenje nego što naplaćuju, brate. I pazi sad, kao penjenje. Turizam koji je ono, bukvalno kuga ovoga sveta, da. I se, ti se ovde prikazuje kao način da ti nađeš svoju dušu. Kako znaš. Je to čudno, jebote. Znači, ne možeš ti sad kao da nađeš svoju dušu u svojoj kući, ono u Borči, brate, ili gde već, ili u Njujorku, da, ili da. U nekoj Minnesota, ili u nekoj, ono, znaš, a ne, to možeš, već američkoj vukojebini. Naravno da možeš, brate. U Srbiji da ne možeš na Zlatiboru, ali... da, Zlatibor sad izgleda kao ovaj Bali. On. U Bali, da. Ali, ovaj, ne, ali u smislu kao da možeš da ga nađeš kao na selu, brate. Ali to je cela poenta ovog filma, da ti on gura tu potrošačku, brate, kao propagandu, da ti kao možeš, mislim, da nađeš u kojoj god religiji da se nalaziš. Nema veze da li je protestantizam, da li je katolicizam, da li je pravoslavlje, da li je budizam, da li je šintoizam. Znači, cela je poenta da ti možeš u sebi, brate, da nađeš svoj mir sam sa sobom. Kao, znači, to je, jeli, kao, a ovde ne, brate, ovde moraš da putuješ, moraš da ideš u Italiju, moraš da ideš ono u Indiju, moraš da ideš kao gde god, znaš. Super, ima detalj jedan, to mi se ono, ovaj, neironično dopalo što ona ode u taj aštram da bi upoznala tu neku kao ovaj, gurua
I kao, gde je ona? Ona je sad u Njujorku, ova riba došla iz Njujorka. Da. Meni je strava isto kad stigneš, što je lik kaže kao, ovo je mesto za meditaciju i ima air condition. Da. Bože, ono Indija kao 300 ljudi umire na ulici u tom trenutku, razumeš, bukvalno plaćaju komad pločnika jebote na kome žive, ono, mislim, to je kao taj nivo, ono, pakla, znaš, i ona ide tamo i u nekom aštramu i kao, na, doživljava prosvetljenje. Znaš, i to bukvalno taj, isto onaj mim, onaj E, pas ali koji sedi u kući koja gori i kao sve je u redu, znaš. gledaj, nešto sad ti meni reci ovako, Boris, pazi. To da ja ne da ja ne zvučim sad kao mnogo kao kako se zove Boško Nestorović. Ali uglavnom znači pazi, meni je na primjer jako zanimljivo, ja volim da slušam tradicionalne te kao indijske, sve to ja volim da slušam. Zato što ja kada slušam indijsku muziku ili ne znam ti čečenski zikr, to obožavam sad neko zadnje vreme. Ti stvari kada slušam, ja nekako, ja pokušavam da skapiram da kao da oni imaju ono naše. U smislu, ja Da. kao, hej vidi, evo, i onda kao, i onda im uvatim im notu i onda me vozi kao, ali ja sam nekako u fazonu kao, portal je i tamo za Boga, kao, Da. kao i kod nas. Ali ja nemam trip, to je portal za Boga, kao. Kapiraš? Da. Meni je užasno, na primjer, ja jako volim jogu, ali ja u jogi nikad ne radim ono, brate, čudno mi je, to mi je previše. Fizički ovo sve, to šurim, kidam, volim, obožavam, moram da se vratim tome. Ali taj deo koji je zapravo kao, mislim, ja ne radim jogu kako treba, ja samo koristim kao Ili je fitness. možda zapravo radiš kako treba, zato što je to sve vreme trebalo da bude samo fitness, a nije trebalo da bude kao vi se sada povezujete sa sobom. Znaš, gledaš one youtuberke koje rade jodu, udahnite, volite sebe, osetite su te kao umukni bre, više jebote. Ne, meni je joga stvarno tehnička stvar, jer su poze fenomenalne, vežbe su nikad bolje, genije, ostiš se zdravo bre posle toga, ali ne mogu da, čim krene bullshit, gasim. E, Pa i sad meni je jako čudno, zato što si ti recimo kao genetski odrastao na nekom mestu, brate, koje ima svoj zvuk, miris, tradicije, sad, a kad kažem da. Da, jezik, tradicije, mislim, sve to zajedno, da. jezik, ali to su kao tone kako se ljudi kreću, šta rade, znaš, kao sve to nekako protkano u tebi. I sad ti si slučajno rođen u trenutku, znači, pazi ti, jebote, zamisli kao turizam u 3. veku. Nema ga. Vidi, Ljudi kao nema. postojalo su ratno osvajanje, a postojali su i odlasci u hramove. Mislim, turizam, i to je stvar koju treba pomenuti u ovom, jel te, satanskom ključu, Dobro. da je ono što mi danas zovemo religiozni turizam, kao je se ranije zvalo hodočašće, razumeš? Tako da si ti imao u srednjevekovnoj Evropi, u antičkoj Grčkoj i Rimu, mislim, prilično dobro ustanovljenu praksu da ti putuješ do nekog svetilišta koje je na određenom lokalitetu, tako da ti moraš da odeš tamo da bi, jel, Koliko to se koštalo, pomolio brate, tim Bogom. u 5. veku? Koštalo je puno uvek, mislim, i Pa to znači, samo mogla je ljudi samo koji su imali aristokratija para. da Pa ide. upravo, da, Pa znači dobro, upravo. pa to, pa nije bilo, brate, neki šuša, brate, Pa da... nije, mislim, dobro, znaš, kao sad, kao dešavalo se i to, ali poenta je bilo da je turizam, mislim, bio inicijalno kao religiozna stvar, da ti ideš da bi se molio, znaš. Ali svom Bogu, brate, ne Hare Krišni. Zar E, ne? ali dolazimo do ključa problema. Zašto je ovde ona ide da se moli Hare Krišni? Zato što je ovo snimljeno iz jedne imperialističke perspektive. Znači, ona je Amerikanka, to, protestantska Amerikanka, Amerika Čiji je, je jel te, ceo centar. svet? Njen je ceo svet, brate, to je poenta. Da. Znači, to ti je kao ona ide, ona osvaja ceo svet, sva ta kultura je njena, znaš. Sve je Da. to njeno, sve je to američko. I, znaš, ona kad ode u Italiju, sad, Svi pazi, kao ona pričaju je, da je engleskom s njom, da, ljudi, svi brate. pričaju super engleski, naravno. Znaš, ona ode u Italiju i sad njoj kaže neki Italijan kao celog života sanjam da imam ono večeru za dan zahvalnosti. Pazi ti sad ono, neki kao neki debeli Italijan kao gurman i to, on celog života sanja američku večeru. Znači, to nisi čuo, brate. Mislim, neki od nas igrom slučaja A poznaju onaj nekog. Znaš. budista, onaj ne Da. budista, onaj mali na Baliju.
Da. On je bezubio i kaže, ja Da. sam sanjao da imam s nekim da učim engleski. Da, jebote, da. E, ali i to je sad kao, zašto ona mora, zašto njen kao taj glavni ljubavnik, jel te, Javier Bardem, mora da bude iz Brazila, neki tako malo ganci, jel te, zašto njeni ti duhovni učitelji moraju da budu to iz Indije, sa Balija itd. Zato što je to ceo svet je njen, brate. Znači, to Da, je da, da. imperijalna, znaš, i to ti ono kao ko Ona vlada ovim uzima svetom. od njene ceo svet i ona će iz celog sveta uzeti ono što je njoj potrebno da ona zadovolji svoje gladno dupe. Pa da, i to je I to je suština. to. I to se predstavlja kao nešto dobro i oni su presrećni da oni njoj to daju i ona njih sve, brate, spasava. Znaš, to ti ište još jedan ono nivo fantazije da ti kao ideš negde, pazi, ti sad odeš u neki grad kao što je Rim, prva njena destinacija, koji je veliki grad zauzet, mislim, bio si, video si, puno turista, i nađeš ovako prijatelje, brate. Ovako te usvoji odmah neka porodica, vi ono učite italijanski, sve super, ono, družite se, zezanje, nikad bolje, kao, da, važi, brate. Znaš, onda isto tako ode u Indiju, ode u taj ashram, sve kao super, odmah se skapira s nekom ekipom, tu nju neki lik, to iz Teksasa, kao, a ti, ono, znaš. I tu je on drka sve vreme, on ju zove groceries, pošto ona mnogo jede. To je kao neka fora kroz ceo film, ona mnogo jede, ona je ono, ovakva uvek porcija Da, ispred nje, ono, ona bre, brate. čoveče bre, žena bre, Da, sa je. ono, ne zatvara usta, znaš. I to ti je kao sad, ono, ta cela ideja užasne lakoće svega. To je ono što ti prodaje, brate, Hollywood i taj, ono, satanizam njihov. Sve je tako lako, sve je tako opušteno, E, ali sve sve je može, tako brate. lako ako ti to hoćeš. Znači, Da, to samo ti je... treba, ali je, glavna stvar, ključ, kao, jel te, kako satanisti definišu sami sebe, razumeš? Ti imaš te dve razlike u doživljaju satanizma, jedan je kada neko sebe definiše kao satanistu, a druga je kada ga ti definišeš kao takvog, znaš. I sad kad Dobro. gledaš istoriju tog, mislim, te religije ili pseudoreligije, kako god, ti imaš ono to kroz srednji vek, naš ono odnos prema Katarima, odnos prema Templarima, imaš tu ideju da je crkva obeležavala neke ljude kao sataniste da bi ih u principu udaljila iz javnog i političkog života, da bi ih ono ekskomunicirala, bukvalno satanizovala, jeli? Dobro. I imaš Dobro, ono to negde kapiram manje da je to kao više, da to rade naprednjaci, pa dobro, mislim, naravno, mislim neki ili ono opozicija naprednjacima katolički, ili... pa to je naravno neki Ne, katolički nego mislim... naprednjaci iz 13. veka, ali to je taj A princip. da, mislim, to E je. sad, ali uglavnom imaš to, a imaš s druge strane ove ljudi koji sebe prepoznaju kao sataniste, znači da ti kažeš kao da, ja sam satanista, tim se dičim, ono, komisere, ja ga spičim, razumeš, kao ti Da, si u da, da. fazonu, usvajaš to, i glavna premisa tog stava je da si ti individualista, znači ti radiš ono što ti hoćeš i boli te dupe za pravila, ne pobijaš se ničijem autoritetu, ti si u pobuni, znaš, i to ti je ono Da. to Lucifer sad kao simbol pobune. Ti, brate, nećeš da se tu klanjaš nikakvoj ono veličini, ne poštuješ nikoga, radiš ono što se tebi sviđa i to je to. I molim Da. lepo kao. I onda, ovaj film ti je bukvalno Ne, slika ja se toga. izvinjam, kad se kaže satanisti, ne misli se, često ljudi brkaju to sa ljudima koji jedu decu i spaljuju ih na Da, žrtvuju koze i to. žrtvu koze. Ne, Mislim, postoji takvi, brate, ali postoji nije to takvih poenta, da. metalaca, mislim, Da, koji kao burzumi, da, ono, spaljuju crkve i urzumi, to. da, kao, da. Ali Pa nije da, to poenta, brate. ali nije to poenta, nije to Poenta je da poenta. imaš ljude koji stvarno za sebe kao govore, ono, mislim, imam ih par takvih na prijatelja na Facebooku, jeli? Da, Koji da, da, govore da. za sebe da su satanisti, razumeš? A ono što, da uđeš u razgovor s njima, oni će sebe definisati to, oni rade ono što vole, ne vole autoritete, ne vole crkvu, ne vole da im neko sere šta smeju, šta ne smeju, kao duh pobune, duh individualizma, znaš? I oni Da. iz toga vide to. I cela ta Gle, neka ideja... meni je to skroz okej. Okay. Znači, ja sam gledao neke dokumentarce baš kao satanistima, koji imaju onog, opet goofy, onog Bafometa. retardiranog Bafometa, brate, iz Diabla. Bukvalno, vrate, da. Znači, oni su kao, yeah, satani. Mislim, i meni je to kao simpatično i cool i cute i kao skroz okej. Okay. I ja bi zapravo, ja bi manje imao problem da mi je dete to nego ovo, brate. Hiljadu puta manji problem. Bukvalno, kao, sine, evo ti bafomet, ja ću da ti ga izlijem, brate, od bronze, brate, kupi Kaučuk. od kaučuka, napravit ćemo zajedno bafometa, samo molim te, nemoj da budeš ovo, brate. Pa zato što je ta priča teatar, brate, a ovo ti je ozbiljno zlo, znaš. Da. E sad, u čemu je tu fora? Kao taj individualizam, da se vratim na to. I ceo ovaj film je ono, srž, brate, tog filma je u ovome. Je da ti kao, zaista kao čovek, postojiš samo u zajednici. Znači, i to je Da.
Prosto tako, hteli mi to ili ne. Kada ono kažu pravoslavci šta je crkva, razumeš? Kao zašto je Bog u crkvi? Nije bitna crkva kao zgrada. Znači, nije Bog u crkvi zato što je to zgrada neka koja je osveštena, koja je pop, ono, razumeš, osveštao svetom vodicom. Ne, nego je u crkvi zajednica. Ljudi dolaze u crkvu na službu i onda se celo selo, brate, skupi ili opština nebitno u crkvi i Bog je tamo gde je zajednica. Bog je tamo gde su ljudi. Nemaš ti Boga, brate, sam sa sobom. Mislim, imaš ga, ali tebe definiše pripadno zajednica. Eklesija na grčkom znači skupština, brate. Eklesija kao crkva. Znači, to je Dobro. zajednica ljudi. I ti se definišeš kao individua, razumeš, u odnosu na druge ljude. A cela poenta ovog kao satanizma koji guraju ovi potrošački, jel te, ono, ovaj, moguli, je da si ti sam sa sobom jedinstven, poseban, znači, kao ništa te ne vezuje, ni za I koga, ništa te ne znači. sprečava da budeš Bill Gates Bukvalno, ili brate, da, pa Buda. ova žena je, Bićeš Buda, brate, brate. ova žena ti je to, ono, emotivni Bill Gates, brate, bukvalno je ono antihrist, kao, znaš. Mislim, bukvalno je žena, brate, antihrist, ono, u tom smislu šta je ono hrišćanska poruka i šta je ono što ona živi i kao koja je mudrost koju ona nalazi. Ostavila sam muža 12 godina, on sad tamo nešto pati, neka pati, kao u principu koga jebe. Ali to se prikazuje u filmu kao višnja mudrost do koje ti Da, treba da dođeš. do ona dolazi do tem. Ona To je dolazi do, genij. brate, kao sociopatologije, da bude kao to sebično đubre, razumeš se, njoj ukazuje kao vrhunska ono apoteoza, Spoznaje. otkrovenje, naš spoznaja, da. Da. Ne, u stvari, ona, znači, to je kao što manje empatije imaš, ti si svetiji. Pa da, ali to je ono Ayn Rand, zato sam ja teo da pričam o Tako Ayn je, Rand, koja pričat tvrdi ćemo. da je ono, koja tvrdi da su empatija i altruizam najgore bolesti, mislim, ono, čovečanstva, znaš. Inače, omiljena autorka mnogih uspešnih ljudi danas. Pa, da. I, Mnogih. znaš, i kao ta ideja da ti ukratko, i to je neka kao, ovaj, da kažem, suma ovih stavki, jel te, satanizma, da ti žrtvuješ drugoga, a ne sebe. Brate, to je glavna poenta ovde. Da će ona da prolazi kroz te svoje ljubavnike, kroz te svoje... Znaš, pazi, ona ode, na primjer, kresne se sa tim glumcem, bude malo s njim, to nešto ne ide, aj ćao, znači idem ja ono u Rim, kao, i on kao, ja, pa stani, aj, kao, pali, brate. Ode u Rim, tamo upozna neke drugare, super sve, e, drugari, izgustiralo sam vas, aj, zdravo, ko vas jebe. Znači, ode ono u Indiju, ide u Indiju, brate, malo, ja, molim se, malo sam s tim završila, aj, palite vi, ode. Znači, ni za kog se ne vezuješ, ništa te ne boli, niko ti ne nedostaje, niko ti ne fali, ništa Čim nije ti je malo problem. frka, pronađeš novu zanimaciju. Da, bukvalno ideš od stvari do stvari, znaš, kao tretiraš ljude kao robu, brate, samo da konzumiraš što više i više. Znači, to ti Ali je ne sad, samo ljude, nećeš... nego iskustva. Meni je A to da... najbolesniji. Zato što ti imaš taj, ajde sad baš samo to kao. Znači, ti imaš, na primjer, na Instagramu, ti imaš taj trip kada vidiš fotografiju žene kao kako stoji u hramu nekom simetričnom na Da. nekom mestu. To, kao Ona je da. Angela Merkel molitva. Eto. Da. I kako ide onaj znak satanski, pedofilski? Imaju neki, Ja ne znam, nešto s brate, ne bi prstom. da nas hapse, ali da, nešto je Da, kao, imaju da. nešto, imaju nešto. I ti kad vidiš to na Instagramu, tebe pukne taj vizual, u smislu tebe, zato što si ti ugrađen kroz filmove, fotografije, slike, sve već ranije, i ikone, uglavnom, znači ti kad vidiš Budu, on je kao Buda, sedi u lotus pozi i ima kao ono parče, znaš, kao onaj simetrični hram Da, iza da. sebe, rupu sa upaljenim svećama. I ti kada vidiš neku silikonjeru koja tu stvar isto radi, samo je sela, ona je došla, znači red ovako, red Da, silikonjara, red takvih riba, da. red takvih riba, i ona je došla, sela, uradila to, njen ovaj simp je, koji nikad nije neće jebati, je slikao. Ona je to postovala i tebe to uradi zato što ti znaš taj oblik i tu pozu da je to kao to je ono i ti si kao jeli, koliki nam je kredit, koliko nam je rata, jel možemo da idemo u Indiju? Ne može. Ne može, ugasi Instagram, no što je žena pametnija, ugasi Instagram. Prestani da gledaš silikonjere na Instagramu. I brate, i ti kao, to je toliko izopačena, to je tako gnusno da ja nemam,
I to nam je sve, brate. Borise, nauka donela, brate. Taj izum pakao da je svako buda na Instagramu za fragment sekunde i da onda istraumira nekog svog rođaka, brate. A ni ne znam da si ti pozajmio te pare, brate. Da. Slavica iz Bajmoka je, brate, sad tužna. A ne zna ni da si ti totalno sjebana ličnost. Ali to ti je, brate, ta kao, znači, pa sotanska, kao diabolična zamena teza. Mi živimo, katolici su u pravu, satana vlada. Katolici su u pravu, brate, satana vlada ovim svetom. Satana vlada ovim svetom. Kao, mislim, i nalazi se ono što u Los Angelesu, što u Njujorku, brate. I izgleda ko, ono, Julia Roberts. Mislim, izgleda, nema rogove, da. Nego izgleda ko Julia Roberts. Znači, da, ta ideja da ti imaš suštinu, jel te, hrišćanske... Barbra Streisand. Da, ujebote, da. Znači, imaš suštinu hrišćanske poruke da je ljubav, jel te, ali kakva ljubav? Ljubav prema drugome, brate. A oni to okreću, znači, ljubav prema jer sebi. Kažem, ljubav, da, ljubav prema sebi. A cela poenta je, jebote, da to kao ljubav prema drugome je ljubav prema Bogu, zato što Bog postoji opet u zajednici ljudi, razumeš? A ovde cela priča, to ono sotonska inverzija, je kao ne moraš sebe da voliš. Samo da, da. Sebe voli. A u kurac, ono, svi što te smaraju. Nema sad ti kao, ono, kao, rešio se s nekim da deli život, ono, uzeli ste se, obraku ste. Nećeš ti sad tu I da... I guraš, imaš... brate, boriš se. Guraš, brate, nemaš sad kompromise, neka te smara, neka ti ide na nerve, neka te razbesni. Znači, nećeš ti sad kao da gradiš neku priču, mislim, koja ima smisla. Čim nešto malo ne valja, aj zdravo, ode ja tražim drugog. Ne. Ali ljudi, meni, to je, Borise, meni je fenomenalno da je ova žena. Znači, stvarno, mislim, zato što ona piše knjige o tome, boli me dupe, brate, nek prestane da piše, pa ću prestati da pričam. Ovaj, da ona nema decu. Znači, ona sad ima, ne znam, 55-60 godina, tako nešto. Ona piše o svim tim svojim vezama i ona i dalje isto se ponaša. I, da možda bi se isto ponašali da ima decu, brate, što je, znaš, takve ljudi koji imaju ono, troje dece, pa se znam, isto tako da, ponašaju. Da, da, da. Pa da, i... možda je dobro da nema decu. Pa, dobro, mislim, da. Ono. ali je jezivo što je ovaj, meni je samo heavy to što se nešto predstavlja kao memoari i što to ljudi koji uđu u njen svet, koliko sam, čitao sam review-ove, brate, onda sam krenuo na Insta, što je jako zanimljivo, što ti kreneš da čitaš ocene ljudi na Amazonu, one, šta pišu žene koje da, da, da. Vole, i bukvalno kao vidiš kao ženu to kao ja imam ne ono troje dece, ne znam ti šta meni kao ja sad evo preispitujem da li je ovo, kapiraš, ona čita, ona ne zna, brate, da čita kao potpunog ono sociopatu koji ništa nije rekao, da je totalni raspad. I meni je zanimljivo što da li ti ljude, brate, koji to otkad im krene pubertet pa dok ne crknu, samo varaju ljude, brate. Kako oni umru, kada krenu da stare i postaju umorni i sve umorniji i sve sporiji. Ja mislim da su još ono, brate, u većoj želji da kada vide da, ih, da stare ostavlja ih lepota, mladost, elastičnost, to tek krene da ih puca panika da moraju da, znaš, iscede poslednje kapi ono, a da li iz onda života oni možda samog. Žive, da, ali da li onda oni žive neki ispunjen život, brate? Jeziv, pa ispunjen jeziv. Dramom i, znaš, to, tom vrstom uzbuđenja, da, mislim. Ali nekome se to sviđa, vidi, ja nemam problem da se nekome to sviđa, kao, u redu, živi kako hoćeš, ono, znaš. Dalje od mene, ja sam pa, u fazonu, dobro, brate, da. Ja sam u fazonu vile u ruke i kao ne prilazi mi farmi, ono, brate, gađit ću te. Pa da, znaš, kao meni je glavna stvar da ti, ono što si rekao na početku, mi živimo, dobro, ti u Srbiji, ja u Francuskoj, ali sam, jel te, Srbin po rođenju i po, mislim, ubeđenju, da. Ali, znaš, odrastao si u nekoj kulturi. Identifikuješ se kao Srbin. Identifikujem se, da, to je moje, ono, pronoun. Znači, i odrastao si u nekakvoj kulturi, a onda te bombarduju neka druga strana kultura koja, znaš, mislim, potpuno je mnogo jača, brate, mnogo veća. Pa mnogo veća, jača, ima više para, sve prisutnija, znaš, i to kao ulaziti na sve pore, kao hteo ti to ili ne, znaš. Mislim, da, i ti kad da. Se ono osvestiš u nekoj, ne znam, 30. 40. ili kojoj već godini, znaš, ti shvatiš koliko si ti prožet jebote tim otrovom, ono, i koliko si ti formirao neke svoje, ono, stavove i mišljenja i vrednosti na ovakvim, ono, kao sumanutostima, brate, znaš. Ne, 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 taj, mislim... taj, to je bukvalno taj FOMO se samo pojavio, brate, taj fear of missing out, kako bi to preveli, to je strah od...
Pa, strah od toga da nisi pozvan na žurku, strah od toga da propuštaš život. Da Ono, to je ono propuštaš život, da. što je rekao isto onaj Sotonin sledbenik John Lennon, možemo o tome posebno, kao I levičar njega hipnik. i njegovu ženu, brate, da ih Da, i njega i sahranimo njega, znači, ponovo, a ona nije umrla. da. Ne, nije još, ne. Jebote, Ovaj, živeće ali, za znaš, uvek. što je on rekao, život je ono što se dešava dok smo zauzeti drugim stvarima. I to ti je, brate, definicija FOMO-a, ono, 30 godina, 40 godina pre nego što Wow, je taj brate. hashtag, da. A čekaj, je li to I... rekao ironično ili? Pa ne, mislim da čak i nije bio ono to. Život je ono, mislim da je to jedno njegovih to mudrosti, ono to kao pop mudrosti. Ne. Da, On da, se da, isto da, da. pritom ložio na jogu, meditaciju, naravno, ceo taj pakao, ono. Znaš, Da, to je da, sve da, da. orientalizam, brate. Zašto ta riba ono mora da ide kao u Indiju da nađe svoju dušu i svoju veru? To je orientalizam, brate, Da, i da. kolonijalizam. Na. Ali hoću da kažem, meni je srž svega ovoga ta priča ono self love kao samoljubav, ja volim samo sebe i pre svega sebe, a ono ostatak sveta nek izgori oko mene, znaš, i ta moja kao beskonačna patološka sebičnost će biti prikazana u tim ono lepim bojama, znaš, u tom cveću i drveću Da, i da, da, divnoj da, da. hrani i zezanju i izlascima, znaš, i razumeš? To je Ne, ne, ta ali ono. to je, ali fascinantno je zato što je ovaj film je kao da si, mislim, ovo je samo jedan piksel cunamija tog. Da. Bukvalno, jedan piksel. I to je toliko sad, ali je toliko sadržajen. Toliko je svaki element ovog filma je pogrešan. Da, bukvalno je A pritom savršeno traje dva pogrešan. i po Da, sata. brate, traje. Dva i po ljudi, gospodar prstenova zla, brate. Ovo je Da. Mordor, ovo je Da, ovo je Sauron Mordor, da. snimio. Ja mislim da pakao ovako izgleda, brate. Bukvalno ono nije ono naš kao Da, da, vatra, da. led, pičke materi. Ne, Nego te brate, ovako teraju da izgleda. se meditiraš na stranom Da. jeziku. Ajmo, Borise. Share casa, maka reke. I ti Da, kao, share casa. brate. Užas, brate, Da, užas. onaj beskonačni izliv, ono, susramlja, znaš. I sad, pazi, Ne, to što je izvini, ali kao... sad samo ja isto da dam jedan kontekst. Znači, u smislu ja ne govorim da je kao da indiciji nisu true, nego Jesu za njih, brate. jesu za njih, to je njihovi organski proizvod koji je star 5.000 godina, 10.000 godina, 100.000 godina. Hiljada godina. 300.000 godina, znači koliko god da je gen taj postojao tu, ta pesma koju mi sad čujemo je izašla iz tih biljaka, iz te hrane koju oni jedu, iz njihove, to je organska tvorevina njihova. I vi imate ovamo, znači u Ameriku, koja nema svoje korene, mislim, čiji su koreni svuda samo ne u Njujorku, Da. i koja je rasterala te indijance koje da su prihvatile, možda bi imali neko korenje, brad, nešto na što da se nakače. Da su ostavili te indijance, integrisali ih u New York. Ne, nego oni nekako, ja razumem njih, to je, znaš šta je meni ludo? Ja potpuno razumem nju. Meni je ona jasna. Ja razumem da ti u New Yorku, da je tebi, brate, dosta New Yorka i da ti misliš da u New Delhiju je Bog. Meni je to jasno. Ali, brate, ne ovde, ali to se prospe onda u Bocvanu. Pa Brate, ovo ti je sve, brate, završi u kao Pakistanu, jebote, Bog. racionalizam, ono, kolonijalne slike društva. Ali da vratit ću se na to malo posle, to je isto jako bitno kad budemo pričali o tome kako ona onoj ribi kupi kuću, jel te, ima šta je ono white savior kompleks, ovaj kompleks, jel te, belog spasioca. Ali Brate. samo da ostanem na ovome self-love trenutku, znači to, ljubav prema sebi. Jedan od ključeva koji ti objašnjava savršeno ovaj film, je ova rečenica koju ona izgovori Javieru Bardemu kada on nju pred kraj filma pozove da oni odu na neko ostrovo, romantično putovanje držna je, ko da već nisu na ostrovu, mislim, Idu ali ajde, na još idu na još romantičnije. udaljenije, još romantičnije ostrovo i onda ona tu, brate, napravi sranje potpuno nijotkuda, ja ne mogu, imam svoju rutinu, ti hoćeš mene da iščupaš, mislim, Dobro, neka dobro. glupost. I onda kaže tu, ono, sad sam bukvalno zapisao pa ću je pročitam, I don't need to love you to prove that I can love myself. E, brate, znači, to ti je Aj, bukvalno ključ. prevedi, Znači, brat. ne moram tebe da volim da bi si dokazala da mogu da volim sebe. Znači,
Ti si kao, ovo je savršeno pogrešna rečenica, bukvalno, znači Da, da, savršeno da. pogrešna, na toliko načina ti govori ono kao bankrotiranoj psihi, brate, i emotivnoj nezrelosti osobe koja je ovo izgovorila, znaš. I opet tom, kao ona ne traži ono u odnosu sa drugom osobom, to da ta osoba njoj nešto pruži ili ne daj Bože da ona nešto pruži toj osobi, ne daj Bože da osetiš radost davanja kao, znaš, itd. Ne, ona traži samo sebe da voli, brate. To je sve što nju zanima. Sve Da, što nju da. zanima je da ona voli sebe, da ona bude sa sobom, da je ona do jaja, brate, da je ona zavodljiva, da je ona tu kao, znači, ona sebe obožava. I to ti je taj, to pobunjenički, satanski princip Ali Borise, individualizma po gledaj, svaku cenu, brate. to je super Drugi ako ljudi nećeš decu. postoje. Znači, ljudi, to sve ima smisla. To sve ima smisla ako nećeš da živiš u braku i da imaš decu. Dobro, ona očigledno neće, brate, što I mislim. ona i ova autorka živi po postulatima košmara koji je napisala. Znači, ona je napisala svoj univerzum i živi po njegovim pravilima. Ali vi, ako mislite da ćete u braku da volite sebe i sa decom da volite sebe, deca dođu i useru vam se u vas. I poenta kod dece upravo jeste da ti prestaneš da voliš sebe, nego da počinješ da se baviš nečim drugim, Da, jer si važnijim ti od tebe, brate, da. važnijim od tebe, dosadan si, zato što ti kad se baviš sobom ponavljaš se, kao nema šta ti, šta da se raži, kapiraš? I i jako su bitna deca za karakter, jer ti jednostavno šta si nasrao do tad, nasrao si, i ti ulaziš u jednu fazu gde postaješ koristan, brate, Da. funkcionalan, jebote, normalan čovek, i tvoji tripovi postaju malo smešni. Dobro, ajde pretpostavimo da sve to može i bez imanja dece da se desi, ono, recimo, da neko Dobro. može da, neki sad pravoslavni monah ili budistički monah, može da dođe do tog stepena razumevanja da treba da bude koristan drugim ljudima, a ne samo sebi. Dobro. To ti je bukvalno suprotno od ovog zaključka do koga ova riba dolazi, razumiješ? Da, Jer da. ceo ovaj film ide ka tome, i ta njena pop, ono, kič duhovnost, kao da ja sebe volim, da ja, znaš, ona pronalazi sebe, ona ide na ceo ovaj put da bi ona pronašla sebe, To kao, je zapravo je tako ono, čudno, brate. ti ideš ono u Indiju, jebote, na Bali, ideš To da bi ti si u našao, Indiji, brate. da. I sad pazi, da samo kažem ovu jednu stvar, znači ni ti ni ja očigledno nemamo ništa protiv Indije i te, ono, dugačke i plodne i bogate kulture i religije itd. Imamo problem sa time da se ono naloženi površni brate dekadentni retardirani zapadnjaci furaju da će za ne znam 4 meseca da shvate ono 5.000 godina tuđe tradicije, razumeš? Da. Znači ti ćeš sad kao da kažeš ono ja sam budista ili ja sam ono kao hinduista ili ja sam braman ili ono šta god brate, znači ti ćeš sad to ovako ćeš ti to sve da, znaš, kao ono Richard Gere trenutak, ja sam sad budista. Znači, ja stvarno nemam ništa protiv, brate, da neko sa zapada ono, uzme i 30 godina ili 40 godina proučava, ne znam, jogu ili budizam ili šta već i da dođe do nekih saznanja, shvatanja. Znaš, ali to su Da, da. stvari koje zahtevaju puno vremena, pažnje, Ne, odricanja, to da, truda, bre, brate. da. Da bi I išto od toga nemam ništa skapirao, protiv, budi brate. budista, brate, budi šta god hoće, budi džin, kao budi šta god. Ali znaš da ovaj pop površni pristup da ti odeš na 4 meseca i ovako ti se sve kao kockice poslažu, bre, me zajebavaš ono, znači, znaš, Ne, na šta je uopšte fora? Nikom uvredljivo se u tom tu, gle, smislu. nikom se tu ne poslaže. To je samo jedna kao paklena laž koja se prodaje i te žene koje odu na tu turu i kad dođu na taj bale i kad krenu, brate, da ih vukljaju ovi klinci, aj, come on, znači, odu u Indiju, brate, Indija je ludnica, ljudi, bre, jebate, to je kokošinjac, ono, na ulici i, brate, Da, da. gužva i haos i kao, brate, ono, to nema veze sa time, ti, i zato Indijci mogu da budu spiritualni jer žive u tom ludilu i to je njihovo, bre, njihovo, ono, jezgro, jebote.
I... Pa da, ali naš problem je u tome što ti kao hoćeš površno time da se baviš i ti ćeš sad kao da odeš ono u Indiju koja je isto prikazana kao Indija sa razglednice, kao ono Indija iz James Bond filma, razumeš? Da, A ne to da. ono krkljanac u kome živi, ne znam, milijarda i po ljudi na Ima prostoru. jedan početni kadar kada dolazi je Krkljanac, posle se sredi. Posle se Da. nameste film. Ove, ali ja sam sad teo da kažem da je jako i meni je pre svega zanimljivo to da u smislu da kao kul je posvetiti se to kao ja znam ljude koji su se ekstremno posvetili jozi i uživaju u njoj i kao zaista jeste, ali je taj nekako momenat da zapravo meni je uvek to kako to ima efekat na ljude koji ne rade to, što je većina populacije. Jer ti imaš nekako kao to konstantno nezadovoljstvo proizvedeno ono socijalnim mrežama. Ti si, na primjer, rani, imao si Emanuelu, znači Emanuela, onaj soft porn, gde ona Da. putuje po svetu i jebe se sa, jel tako, svima. Lokalcima. Sa lokalcima. Emanuela se jebe sa lokalcima. Ova žena se jebe samo sa English speaking ono hot dudes. Da. A šta je meni cool, na primjer, Lost in Translation, izgubljeni u prevodu, je upravo cool jer on prikazuje otuđenost od strane kulture. Da, brate, koji ne, ono, ne možeš da skapiraš, jer kao, jer je strana Da, kultura, jebote. zato je strana kultura i zato se oni jadni rikone nalaze se dvoje tužnih Ekspata, da. ekspata se nalaze i divan ljubavni film gde ti zapravo otkrivaš kao to da Srbi su ipak lepi. Da. I zato je taj film lep jer imaš dvoje ljudi koji su Da, tu onom iz beskonačno otuđenom, brate, stranom Tokiju, gde ona ode na neko japansko venčanje u zonu ko, ko šta je ovo? Da. Ali samo da kažem da trebamo da analiziramo jedan film koji sigurno nisi gledao, Tokyo Pop. Iz Nisam, da. 89. 8. skoro je remasterovan ili otkriven ponovo izgubljen indie film. Ja mislim da je Lost in Translation rip-off tog filma Da. ili spin, ili je ta žena gledala taj film pa je o ženi koja odlazi, devojka iz tipa Brooklyna, raspad neki, odlazi u Tokio da proba da živi s nekim bendom i izgubi se u Tokiju i kreće haos, ali nije bitno. Ali uglavnom, upravo je meni taj nekako taj kao moment da baš trebamo da budemo svesni i oprezni šta konzumiramo, naročito kada je zabava u pitanju. Pa da, brate, zato što je ovo satanjarska propaganda, ono, razumeš, i ti kao to prožmete neki otrov, mislim, znaš, meni je ovaj film preporučila, odnosno knjigu svojevremeno, jedna meni svojevremeno bliska osoba, Dobro, kao dobre. kao da, kao ja, znaš, kao zanimljivo, eto, imaš kao i da ona otkriva jelo, pa otkriva, ne znam, veru, pa na kraju otkriva ljubav, ja se zato sećam svoje reakcije kako mi priča, to je ono, kao dobro, brate, jesi čula sebe, šta si sad rekla, ono, mislim, da. Da. Da, tako da, znaš, ono, ta ogromna laž je u srcu svega toga, znaš, i ta, ono, užasno toksična i štetna laž, jer, pazi, ona ide kao po tim zemljama koje su od, ono, dve od te tri njene destinacije su de facto, ono, bivše kolonije, bivše, odnosno, Da. sadašnje kolonije, gde su, ono, zapadnjaci kao usrali svaku mogućnost dobrog života za narednih, da kažeš, ono, nekoliko decenija, najmanje. I prethodnih nekoliko vekova. Znači, da ti vidiš ono u neku Indiju koju su, mislim, Englezi upropastili na hiljadu i jedan način, o tome se može pričati danima, razumeš, i da ti tamo ideš kao ono zapadnjačka anglofona itd. bela žena i tamo su ti svi kao, ja, dobrodošli, znaš. Znaš, mislim, to je to zlo, da ti kao ona ode na Bali i sad u fazonu upozna tamo onu neku lokalnu, ono, vešticu, da ne kažem Veštacu, brač, vrača, da, da vrača. čukumbabu vrača, i ona, Da. znaš, kao, ja, eto, nju je nešto muž zlostavljao i tukao, pa je njoj ćerka rekla da ga ostavi, onda ga je ona ostavila i oni sada traže I kuću. ona se pos... I ona joj odmah kaže kao mi smo sada sestre, kao pričali smo Da. 2 minuta. Da, kao, evo, ja se razvodim, kao, isti nam je život i mi se super razumemo. I onda imaš onu montažu, kao,
ne brini sestro, sad ću ja to da sredim. Ona napiše pismo svojim bogatim drugovima na zapadu, ja, e, kao, priložite svako, i onda montaža, oni cepaju čekove ovako 5 puta, kao, vidiš, oni i pošalju pare i jao, divno, ona ima sad od čega da sagradi kuću. Jao, hvala što si nam dala pare. Jao, brate. Hvala Erin Hvala, hvala, Erin, Brokoli, da. hvala ti bre Znaš, nama siromasima, da, joj da, kuki. kao, i oni prave tu kuću, oni kao, evo, kako sam ja njih spasla, kako sam ja car, kao, kako sam ja do jaja A ti liko, ona, kapiraš da sve žene, ženetine, te ono užasi koji gledaju ovo i uživaju u tom trenutku proživljavaju kao i mi smo ekstra jer evo gledamo film o tome. da, i mi spašavamo neku tamo decu na Baliju. Da, time što gledam. I sad meni je funny zato što je ova spisateljica je napravila neki kao za sirijsku decu, je napravila neki kao charity i skupila je milion dolara jer je ona kao legenda popularna, a ja sam u fazonu kao, ljudi, jel možete da prestanete jebeno da skupljate charity, nego kao, brate, prestanite da bombardujete Siriju, E, jebote. pa je sad, je, sad i Pa ti da. ne, ali meni je zato to kao, zato je meni taj čereti, to kad Ameri ti skupljaju, brate, da deca koju ti ubijaju, Pa čekaj, možeš da kao, ih radi se, zakrpiš, pazi, istu da stvar, im kao, zalepiš nogu, da mogu još jednu bombu da pa kao, popiju. bukvalno oni snabdevaju, jebote, kao Izrael oružijem i onda šalju Gazi kao humanitarnu pomoć. Da, Mislim, kao bukvalno u krpite isto ljude da ih vreme. dižemo opet u Pa vazduh, kao, da. bukvalno u isto vreme oni šalju ovima kao municiju da ih one dižu u vazduh i kao, a evo vama humanitar, bacit ćemo vam neki hleb iz Da, helikoptera ovde. vama metke, a vama zavoje. Da, pa će onda ovi da pucaju njih što su radili pre neki dan dok dolaze po taj hleb, pa ih onda ovi skupe Da. tamo na jedno mesto i dignu vazduh. Mesti. Znači, užas, brate. I kao, ovaj film ti to prikazuje kao super. Znači, to je do jaja. Ona ode i ono, njoj je puno srce, eto, ona je tu napisala nekoliko čekova, čak oni kažu cifru 18.000 dolara, što je fazon, ono, mesečna kirija, jel te, njene gajbe, ono, u Njorku. Da. I ova riba od toga, mislim, ona žena tamo napravi sebi kuću, naš. I to ti je tačno ona ideja prvosvetoškog feminizma, u smislu tog zapadnjačkog feminizma, kao sestre, brate, eto, nas su zli muškarci zlostavljali. Ništa ne priča ono o kolonijalnoj eksploataciji, ništa ne priča o robovlasništvu, ništa ne priča o tome da Zapad ono crpe resurse odatle proteklih 5 vekova, o nejednakoj razmeni, o svet sistemu. Ništa, ništa od toga nema veze, brate, što kao isisavaju svu Ali moguću vrednost i uništavaju prirodu i društvo tog Balija. Sve to nema veze, ona će da dođe da napiše par čekova i super, brate, sve je do jaja, svima po Borise, meni srce, se na ono. Baliju desilo je jedna od najdivnijih, od najveće snoviđenje, se kaže snoviđenje, ono Da, kao, kaže se, da. kad vidiš ono istinu. Bili smo u Kuti, to je najružniji grad na svetu. Ja, ako iko ikad bude išao na Bali, idite svuda, samo ne u Kutu. Najružniji grad sveta. Najružniji, znači, odvratan je grad. I to je uglavnom grad koji je zapravo za pijane Engleze i Amerikance. I to su oko beskrajne ulice privremenih objekata, ono, gipsanih klubova. Znači, ono, klub kad je kao kocka, ono, Na. od gipsanih ploča kocka, i napred ima samo front i je kao fasada je isečeno na CNC mašini kao saloon. I piše Da. sa i tu ide country. Pored njega je isečen kao kupleraj, kao ovde se jebu. Pa kao pa onda a svi su ono bukvalno možda protrčiš kroz te objekte, možda doriš oko pesnicom da uđeš u njega. I to je oko beskraj, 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 oko fast food klub, fast food klub. I uglavnom mi idemo tu i ono jezivo kao zajebali smo se što smo došli, ostali smo dan. Ali uglavnom idemo, Borise, tražimo negde da jedemo. I ja okrenem se ovako, prolazimo pored lokala i vidim, brate, scenu jezivu. Znači, mala bina, band bali, ovih balinežana, balinežana, Recimo. recimo balinežana. I sad oni su onako sitni, brown, tamno brown, crne kose, vrlo specifično balinežane, baš su svi nekako niski, vrlo kao baš nekako kao domoroci. Kad zamisliš domoroce, eto, oni su. I oni u nekim košuljicama šarenim, bore se, na malom stage-u, onako mali stage, mali klub, lokalčić mali, sviraju Kumbaja. White Wedding. Kako ide White Wedding? Od Billy Idola? Da, kako ide melodija? Kako ide melodija? Možeš da pustiš, brate.
Čekaj, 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 čekaj. Sa Nice Day. Mislim, ja stvarno ne znam da pevam, tako da poštedeću ljude ovaj. Čekaj, čekaj, Nice čekaj, day treba to mi. start again. It's a nice day for a white wedding. Čekaj, samo čujem refren. Hey, little sister. Da. I sad imaš taj band koji je ono poing, poing, znači, brate, raspadeo. Balinežani neki koji ni ono, ni gotovo da ne sviraju, brate, to. I imaš tog nekog lika, hey, you little sister, I'm gonna white wedding. Znači, na polu, na jedva engleskom, ne zna tekst, jedva izvode pesmu, a ispred njih, brate, tri roze, ono spaljene od sunca, roze, ovako ogromne Australijanke koje ovako pijane, ovako se deru, brate, sa koktelima i sudaraju se, ono Tri ženska tim Dilona. tri tim Dilona, brate. Znači, tri ono, kao, brate, pijane, ono, i taj, i kao ti likovi koji su oni plaćeni, neki domoroci, indijanci koji su naučili hey, you little sister, to je tako bilo tužno, da, ja sam bukvalno bio fazono kao Jelena Paku, kao, idemo iz grada, brate. Plivamo do sledećeg ostrva. Bukvalno, brate, sklanjaj se, ono, Da. Lucifer će da izađe iz mora, jebote ovde. Samo sekundu, da li zaboravim. Trebamo da obradimo Ulrich Seidl. Jesi ga gledao? Ne. Oh my, ne znaš da je režisera? Ne, brate, ne znam, možda neki film, ajde reci koji je radio. Znaš, import-export. Ne. Ugasile se sveće. Ja, baby, baby. Poslaću ti, ima bukvalno isto antimaterija ovom filmu, je od Ulrich Seidla, to je neki Nemac, brate, koji pravi neke vrlo hladne, cinične filmove, ovaj, gde prikazuje prostituciju, mušku prostituciju u Zimbabveu, čini mi se, i kao prikazuje Nemicu, koja je zapravo ono neki kao nastavnica, koja ima dovoljno Ja, para kao da nastavnica da ode da. u Zimbabve i da kupi sebi dečka. Da, fore to što je bilo reportaža o tim ljudima koji kao ono servisiraju jel, te sredovečne žene sa zapada i onda Da, ode da. neka tetka i kupi nekom tamo lokalcu Sony PlayStation i oni u fazonu ima 3 meseca da te trpam, brate, nećeš znati gde si. Da. Strava, vrati, Slika strava. se fazom sa njom i sa Sonyem i kao ja. E, ali pazi, ali ovo što radi kao Julia Roberts u ovom filmu je u principu to kao, znaš, samo Da. duhovno. Pa Mislim, ovo da. je negde poštenije, kao daš nekom tamo lokalcu Sony, brate, on trasluči 3 meseca i svima lepo, ono. E, Mislim, ne, znaš. ali strava je što u ovom filmu zapravo je, ona se istripuje da je to kao nešto, kao pravo. Kapiraš, u smislu da se kao Pa, znaš šta, se on zaljubio, mislim. Meni je glavna tema ovog filma ono laž i obmana, a hteo bih da se samo vratim na onaj trenutak kada ona dolazi u Italiju, koji meni toliko do jaja, brate, ali u tom, kažem, iščašenom, ono, bizaro svetu, da ona dolazi u Rim i iznajmljuje neki stan i sada njoj taj neki stan, jel te, iznajmljuje neka baba koja pritom nije Rimljanka, brate, nego neka baba sa Jo, Sicilije, ono, da, brate, da, koja to je naravno super. priča neki ono kao fragmentarni engleski i sad kao njoj baba pokazuje kako da se ona kupa u kadije. Sećaš ti koliko je briljantno luda ta scena i sad kao oni nemaju vodu u Rimu. Pazi, Rim, grad koji je pre ono 2000 godina imao kanalizaciju, jebote, bukvalno je ono rimski akvadukti, ljudi, je. Znači, oni su pre 2000 godina imali kanalizaciju i sad 2000 i koje šeste godine ide Julia Roberts u Rim i neka baba sipa iz šerpe, brate, Ne, onako ali u pazi, kao, kadu. ona je baš ubola Da, stan da. Ubole stan koji nema vodu tekuću, ej, kao, jebote, znači, u kao Rimu. ljudi u Rimu na Pazi, Airbnb-u iznajmiš, pazi. brate, Berlusconijev kupleraj, brate. Da, ali koliko je meni super ta ideja da oni Rim prikazuju kao neko selo, jebote, južno od, ne znam, kao stare Da, planine da, da. ili besne kobile gde kao nemaju tekuću vodu, razumeš?
I sad kao baba je pokazuje kao zagreje ono šerpu jebote na ono naloži vatru od parketa, razumeš? Zagreje vodu u Založi svoje šerpi. ruke i noge, Bukvalno, da. odseče Ono ruku i gurne glavu zapali je da jebote, bi ono. Julia Roberts. Da, i kao i Julie kao, ja, pa kako ja se kupam? O, sipaj više vode, kao pet puta sip, znaš. A baba Ali, pritom, ono... ne, ali znaš što je meni najbolji deo filma u stvari je kada ona reši da nauči kako Italijani pričaju i onda kada uči da priča ovako, Ja, no, te koji, brate, ono, ono, znaš koji kao, susramlje, da. užas, i sad ti, ne, ali bukvalno zato što ti imaš u svakom od tih delova, ti imaš kao taj, kao Italija je, Da, i znaš svi kao, Italijani su ti, brate, takvi, ono, kao ganci, da. da, brate, jezivo, bukvalno je ono, najrasističkije, brate, film na svetu, jebo. Onda Pazi, ona ode brate. u Indiju i segment o Indiji i kreće sa, znaš, onaj zvuk, onaj, Da. i kao, ha, ne, ha, ja, jezivo, brate, kao, znaš, kao da dođe u Srbiju, šta bi bilo u Srbiji, jebote? Ne znam, da ono okreću, brate, vola na ražnju na aerodromu. Prolaziš carinsku kontrolu. Stavljaju ga kroz skener, pronose Da, da se ne bukvalno, da. ohladi. Da. Neš, To inače požurite. ima u onom filmu Montenegro od Makaveva da kao nosi neka riba svinju pečenu kad ide na zapad. Ovi. Ali ovi bi to neironično uradili. Mislim, da, i sad kao ona i dolazi u Rim, jebote, kao grad, kao ono večni grad, jel te, koji je imao kanalizaciju mnogo pre nego što Amerika postojala kao pojam. I, mislim, koji je otkrio Italijan, ali ajde da ne ulazimo u to. I sad, ona tamo nema tekuću vodu i onda je baba kaže, a kao sipaj vodu više puta, opraćaš sve najvažnije, otprilike sedi u vodu, ne moraš cela da se pereš, samo operi guzicu i to je to, znaš. Da. I sad kao ti predstavljaš ono tu, mislim, Italiju i taj grad koji je toliko poznat i s razlogom, jel te, i centar ono carstva i tako dalje, ko Ko neko, oni kopiraju, brate, to je ko centar, neko, brate. da, koju pritom Amerika kopira, ono, Vašington je Da. kopira Rima, znači ti to predstavljaš ko neku vukojebinu koja nema ni tekuću vodu. Znači, gde su svi ljudi to kao, e, naš, ono, najgori, on, ustrani stereotip, što je pritom utoliko bolje ako gledaš film sa nekim koji je, jeli, iz Italije, ti to doda, ono, plus pet. Kao susramlje i Ali zadovoljstvo. ona montaža, kada ona kao, ima to, pa onda ne znam, sad ja ne znam, sad sva ta sranja, brate, ali kad imaju montažu, kad ona nauči, pa ona je sad Italijanka, brate. Da, e, ali to je super, ti kao treba ti 4 meseca, brate, da bi ti ono postao to lokalac, integrisao se, ovladao, znaš, njihova kultura je toliko pitka i toliko plitka i površna da, znaš, ti to možeš za 4 meseca, jezik, kuhinju, sve ti to možeš da rešiš, ono, i da nađeš tamo prijatelje, i da te oni usvoje kao jednu od svojih, i da ih Ma da, izgustiraš, brate. brate, i da, ono, odeš i da ih se više nikad u životu ne setiš, razumeš? Četiri meseca dosta, ono, celu si Italiju E, stavio u ali inače, džep. Borise, ja moram da ti kažem da sam ja upoznao dosta o tih ljudi, brate, koji žive tako. Misliš, koji I... jesu tako površni? Pa ja kapiram da ono, kao, da, mislim, postoje. Ne, nego koji baš kao žive, koji žive taj život. Ceo život zapravo, nemaju kuću, nego se samo kreću po svetu, tako. Pa koliko ti para treba za to, brate? Treba da si ono Pa neki trastafarijan, ono, da su ti roditelji ostavili milione, jebote, i da neki te... da, neki da. Upoznao sam jednu ribu iz Meksika koja tako živi, jednu Kanađanku koja tako živi i zapravo je, ali ne, nikad mi nisu delovali srećno. Naravno da ti, Mislim, mislim, kako, u brate, smislu ova kao riba da koja da zato i stvarno putuju, jebi ga. zalepi sliku autorke ovog, ono, abortusa literarnog, pa onda i filmskog, Da. i neka ljudi sami dođu do zaključka da li je, ono, u pitanju srećna osoba ili ne, uprkos, ono, Meni je da, ne, ja slavi stvarno koju ne on bih, ima i sve. ne volim, znaš, to je ono kao kad ljudi kažu kao za Anu Brnabić, kao brate, nekako Ana Brnabić, brate, ide u svoje lice. Dobro, brate.
Pa ne, ne, ali stvarno, znaš, kao, znaš, pogledaš kao Ayn Rand, Ana Brnabić, znaš, da, da. To je taj neki kao, mislim, ili ova autorka ovog filma, to jest knjige, ja mislim da tu stvarno postoji nešto, što ti kažeš možda u izrazu lica ili u, ne znam šta je, pa, brate, karakter, to. Pa karakter, čoveče, ono, mislim... Ja mislim da se vide karakter ličnost, na licu. Pa kao ličnost, jebate, pa mislim lice, ličnost, kao to je, da. Znaš. Ja, ono, jako je zanimljivo, na primjer, ovu ženu kada slušaš, ona, ti više ne čuješ pravi, to jest, čuješ taj neki, kao, čuješ da je baš išla, brate, na mnogo škole za, za dikciju i za govor. Znaš, ne priča ona kao ja, znaš, nego priča kao ti na steroidima, brate. Kao, kao, Indija je tako divno. Znaš, kao, bukvalno vidiš da ti, da, da, da kao, brate, kao, znaš, ti, ti znaš da pričaš, jer pričaš po ceo dan s ljudima, brate, vodiš, vozaš ih, pa i pričaš. Ako nje čuješ da je to nekako kao, kao film, kapiraš, kao film. Pa čuješ film. Tu izveštačenost, ona je proizvod, brate, ona je od sebe napravila proizvod i to je cela poenta. I zato ja ovaj film ističem kao primjer, jel te, savršen primjer satanizma, zato što je laž na toliko različitih nivoa i zato što je toliko maliciozna i perfidna i perverzna laž, razumeš? I to je suština. Ona. Ali, brate, ovaj film, u momentu kada izlazi Instagram, znači iste godine izlazi Instagram, kao ovaj film, ovaj, zapravo je Instagram, je ovaj film, u smislu svako pokušava od svog Instagrama da napravi ovaj film, površnu, što bolje snimljenu, uhvaćene momente, koji stvaraju lažnu sliku da je neko mnogo dublji i zanimljiviji, da je nečiji život mnogo spiritualniji, zanimljiviji i bolji. I to je zapravo kao ovaj film je, to jest kasnije, mislim, skoro... Da što je isto ludilo kod Instagrama, što čak i arci likovi koji kao nisu, oni su kao underground, tebe Instagram sam po sebi tera na, na sti, da ti usereš sam sebe. Pa da, naravno, brate. Čak i ako si ti kao cool, ili ako si u fazonu kao ja sam Šaban, ja i slušam narodnjake i raspadam se, i ti onda nekako krećeš da praviš, ovaj, da, da, da budeš kustos svog života. Pa da. Ali kao ti nisi truo kao ove površne krave koje idu u Indiju, haha, ne, ja postojem narodnjake, i onda sediš i gul, koji je najbolji narodnjak, ne, nije dovoljno cool, nije pa dovoljno... Pa da, ali svejedno igraš tu igru, brate, uposi u zamku, znači nema veze što ti misliš da postoješ cool sadržaj, ali na kraju praviš od sebe proizvod. Praviš od sebe proizvod. Pa da, što čak ti je taj, da, ono, sotonski princip, jel te, ono, laži, obmane i, i tako dalje, i tako dalje, znaš... Ova riba, pritom, mislim, ova knjiga je, rekao bih, inspirisana delimično velikim klasikom 80-ih, ako se ne varam, 80-ih, ovaj, Derek je Jong, Strah od letenja, koji je od nje napravio, jel te, slavnu spisateljicu i tako dalje, gde je ta riba u principu, znaš, istu stvar uradila kako, mislim, Strah od letenja, ne znam da li neko čitao, ja sam to čitao sa fazom 12 godina, igrom slučaja. Dobro. I to ti je ono kao, to je riba, brate, koja se udala za nekog bogatog, ovaj, ono, lekara, ima sve, ali ona ide kod ono psihoterapeutkinje tri puta nedeljno, ista priča, ne zna šta će sa sobom, razumeš? Da, ima da, previše da, da. Svega, ono, ogrzla je u dekadenciji, onda ona tako njoj dune da ona otputuje u Evropu i tako putuje, ne znam, po Francuskoj, Engleskoj, ovde ona švaleriše se s nekim likom usput, pronalazi sebe, znaš. S tim što je ta knjiga nekako imala smisla utoliko što je ona prikazivala sve to kao onako jako cinično i banalno iskustvo, znaš, da ona tu ima tu jednu prilike gotivan pasaž gde ona kao s tim nekim Englezom koji pritom ima problem sa potencijom i ne znam, ono, kada ju priđe u fazonu da ju pozna, prvo što uredi da prdne i sve snage, to mu je kao, na šta je ono, šabanski gas u fazonu. Aha, evo, kao. Dobro, dobro. I kao ona sad spava sa njim u šatoru pored nekog ono puta u, ovaj, u ruralnoj Francuskoj, u francuskoj kampanji i razmišlja i kaže, Bože, koje je ovo smaranje, brate, šta ja radim ovde sa životom, kao gubim vreme. Znaš, to je neudobno, tu je nešto vruće, taj šator je sav zapareni, nikakav. I, znaš, ona tu sreće neke isto tako promašene, propale ljude koji imaju 50 godina, zavisni su od kokaina. Znaš, mislim, baš vidiš tu neku, ono, realnu i tegobnu stranu te vrste života, to kad ljudi uzmu da se traže, ono, u srednjem dobu. Brate, da, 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 jasno. I onda kaže, znaš, i onda kaže tu super stvari, kao, evo, ja, ono, sada sedim ovde i pitam se, brate, šta mi ovo trebalo sve u životu, što sam sebi upropastila, to, kao, život i brak i sve.
Dok gomila žena u Americi kao to pere suđe, naš pere svoje deci guzice, skuva ručak i mašta o tome da je sa ljubavnikom u šatoru na putu pored ono francuskog sela, znaš. I ti vidiš tu kao, znači ona tu povezuje neke stvari, kao dolazi do nekih ono zaključaka, ali ova riba ne, brate, ova riba je uzela premisu, to sad ću da otputujem da nađem sebe i ono, promašila svaku moguću pointu. Dok nisi mogao da dođeš ono. Ovo ti je to ono, zla Erika Jong, brate, bukvalno ono gde je Erika Jong ispakla, ono, kao ti ova riba, ono. Mislim, i ceo Jezivo, njen, jezivo, da, ali tako ove da... Evo, ne da znam, jel imaš ti ono da dodaš ili mi Ja preporučujem? samo mogu da kažem, brate, da sam ja prestao da postujem na Instagramu već da neko vreme. Sam prestao jer sam imao neki, kao vremenom sam imao neki, u smislu kao te, zato što ja kao volim da fotografišem. I onda ja kao fotkam i onda ja tu namestim, znaš, kao ko da Jelena kroz šumu. I ja kao, brate, kroz drva, kroz, ono, već sam se navežbao, kroz, ono, znaš, kao, kroz lišće, kao, ca, puvatim, u stvari ne, slikam 10 slika, 15 slika i onda izaberem ono koje je najviše u fokusu, koje ne, pa ubacim u Lightroom, pa u Lightroomu, brate, onda mu ga dam, brate, o, idemo ono, hladni tonovi, topli ton, de sharpen, napraviš, brate, ono, Snežanu i 7 patuljaka fantaziju, e, i Da. onda to stavim na Instagram. To je, to, brate, to veze nema ni sa čim, brate. Ona ono prdnula u tom trenutku, saplela se kao Ugazilo mrtvog zeca. ugazila u mrtvog zeca, brate mili. I onda sam ja to radio i bukvalno sam imao svoje vreme kao ovo ne valja, brate. Imao sam trip da ovo ne valja i ovo ne valja. I onda sam samo prestao i prestao sam, kao davno sam okačio Dakle, slike. spasio si svoju besmrtnu dušu, za Pa razliku od da. ove ribe koja je, ono, to, brate, postala sotona lično, ono. Znaš, ovo je, Ovo je... pazi, ali pritom je fotografija po samoj svojoj prirodi mnogo manje zahtevna umetnost od filma, jel ti film kao Da. okupiš ekipu od, ne znam, ono, 200 ljudi, ovo Da, radiš da, da. manje više sam. Koji je mehanizam, koja je to ona mašinerija, razumeš, da ti proizvedeš ovakvu stvar? I sve što si rekao što ide iza toga, što je možda i najvažniji deo svega toga, su ti proizvodi, taj merch koji ide preko, znaš, što sad ti kupuješ ono mirišljave sveće, ne znam, brojanice, zavese, šolje, Da, prosto podmetače, razumeš? E, ali jebote, nije, nego nekako je kao, pazi, ja se razmišljam ono kao, da li bi mi možda trebali onda možda da budemo cool i da zadržimo ovaj Zoom muljav? Kao, da li bi se sjebali sa kvalitetnijim snimkom, brate? Vidi, znaš Možete... šta, okej, okay, to je ti, kada imaš ono, te neke influencere koji počnu kao, ne znam, sa dobrom idejom, autentičnom i dođu do, ne znam, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 pratilaca, počnu da dobijaju sponzore, e, onda u trenutku kada naviknu da troše puno para koje zarađuju, sponzori kažu, e, morate da prodajete više da bi nastavili da vas sponzorišemo, e, onda tu Da. počinješ da osjećaš pritisak kao, ajde, kao moram da prodajem više, moram da steknem još pratilaca, ne mogu sad da gubim ono, znaš. Ti sad recimo zarađuješ, lupam, ono, 50.000 evra mesečno i Da, odjednom da, da. ti preti opasnost da ti odu svi ti sponzori i da ti zarađuješ vazbom 5.000. Ti si se sad navikao na 50.000 i, znaš, kao, ni Da. malo ti se ne sviđa ideja, imaš možda si digao kredit za Da, to. kupuj 8K kamere, Pa, brate, znaš, trpaj brate, koga i boli sad ono, kurac, jebote. moraš, sad je pritisak, ono, moraš da održiš nekako to, znaš, mislim i ti ljudi, onoliko je ovaj primjera, mogu ljudi da googlaju ako hoće, influencera koji su prsli, brate, s mozgom, ono, pali u tešku depresiju, znaš, Da, nisu da. izdržali pritisak, mislim, koji u nekom trenutku postane stvarno nepodnošljiv, ono, tako da, znaš, sad dok mi ovako se zajebavamo i snimamo ono šta nam pade na pamet, kao Do to je sve jaja, da. super do jaja, znaš, ali ti sad, ne znam, imaš ono odjednom pola miliona pratilaca na kanalu, pa da ono, ti neko plaća, ne znam, 10 soma kao svako malo, znaš, ne bi isto Da. bilo, ali mislim, teško ćemo ikad doći do Da, toga. Ono, da, nadamo se toj opasnosti i tom izazovu, jel te, i da, tom da. iskušenju. Tako da ne, ali ovo je, znaš, meni je najgore od svega kod ovakvih filmova, jer mislim ti kada pričaš o ovom filmu i o tom, kažem, njihovom ono protestantskom satanizmu, najviše me od svega nervira
ta ono to propagiranje lakoće, kao sve ovo tako lako, znaš, život je tako lak, život je tako lep, ono sve je tako jedno Da. beskrajno uživanje, znaš, ti ono putuješ, jedeš, zezaš se, kao sve je divno. I kao sve se dešava tako bez ikakvog truda, mislim, znaš, ono odvaja najbolje frajere na svetu, brate, ovako kao, znaš. Tamo ono ode na onu žurku kao ja eto davno se nije kresnuo, ali neki ono nabildovani DJ ova riba je samo pokaže e idi jebi onog tamo i on je odmah evo brate još te jebem, znaš, Da, kao i kao ode i skine gaće i čovek. ode i skine gaće i onda ona ko ono najveće brate krava na svetu pukne od smeha kad ljudi kao ohohoho i kao okrene se i ode, znaš, mislim, znaš, Pa i onda ne, ona ali to ti je kao cijela ta fantazija. To su bukvalno sve stvari koje fantaziraju žene. Ta žena je sela i napisala sve fantazije koje je mogla da saspe u jedno delo, brate. I da to kad čita neka, to kao, mislim, meni je ovaj film je kao ono, brate, baš je zao jebote. baš je zao, brat. Baš je zao. Znaš, Jer znaš šta kao, je problem? da te Pazi, ti pozešuje možeš... za ovo mala, Mala ono, maca, brat. mala maca, brate. Ne, Znaš šta je zato tu što zlo? pozešen sam po sebi je iskren, on je kao, evo šta se desilo. Znaš, a pozešen je iza ovog filma, mislim. Da. Znaš u čemu je tu stvar? Problem je u tome što ti čak i da dođeš čista srca, jel te, kao neka žena, ajde, pošto ženama namenjen u gledanju ovog filma, i da ti kažeš sebi, jeste, ovo je fantazija, ja ću malo da idem u tu eskapističku sada, naš, Da. priču, malo ću da zamišljam, bit će mi lepo par sati, naš, otići ću Ne, ima kući, on čak i fine znam, kvotove, ima on lepe ne. neke kao u smislu šta joj Al, govore ti. pazi, samo čekaj da kažem do kraja. Znači, ti i da uđeš sa takvim stavom, ljudi su Dobro. esencijalno mimetička bića. Mi ponavljamo ono što vidimo, razumeš? To je definicija ljudskosti, jedna od To važnijih jeste, da. ono, osobina čoveka, bilo kog čoveka, žene, je da si mimetičko biće. Ti hoćeš da ponoviš ono što si video. Ti ovo ne možeš, brate, da ponoviš. Kao, i tačka, razumeš? I to je najgori Naravno. deo svega toga. Ti prvo ne izgledaš kao Julia Roberts, mislim, malo jako žene izgleda kao Julia Roberts. Drugo, nemaš para da odeš ono na sva ta mesta. Treće, neće ti se namestiti da sretneš ono tri nikad bolja frajera ovako za redom, jedan iza drugog. Neće ti se namestiti da ono sretneš super zanimljive ljude koji će ti osvojiti svoju porodicu. Ništa ti se od toga neće namestiti. Mislim, možda ti se jedna od tih stvari namesti, razumeš? Da. Kao, E, ali možda neko pazi, ali ima ono kako bi ti ludu sad sreću, ali... Pazi, kako bi ti sad rekao, ajde sad to da uporedimo sad kao to, kao kada muškarac gleda Mission Impossible. Ili Umri muški, na primjer. Recimo. Isto, brate. Pa isto. Ali, znaš, pazi, ne, Umri muški prvi deo, cela je fora da se on tu nije snašao. I zato je taj film do jaja. Zato što je on u fuzonu, šta se bre ovde dešava, kao, razumeš? Film je ono... Ne, ali ajde kao nemoguća misija. Znači, Pa, imamo dobro, ajde, kao nemoguću neki misiju. James Bond, ajde, to ti je isto to, kao James fuzonu. Bond, da. Ali meni je esencijalna razlika, znači, što jedno je ako ti, na primer, ne znaš da je ovaj film memoar, da je zasnovan na knjigu, su kao u bioskopu, kao, samo su upali film i kao, ajde, okej. Okay. Zlo, ali okej. Okay. Konzumerističko, gon, bla, bla, bla. Ali, brate, ako ti znaš da je ovo knjiga, znaš da je iza ovoga realno i kao realan život, brate. Pa to ti je To ono je taj next element, level, je pakao, brate. To je onda Instagram gde ti zapravo pratiš neko ko ti piše, tebi šalje, izlaze ti status i njegovi. Ej, danas sam kao, evo, klopala sam kao na ivici vulkana na Islandu, jeli smo kao prvi put u životu ljubičasti avokado, nisam znala, oh my god, da posto... I sad ti imaš neku fotku ljubičasti avokado sa rogovima zmaja, brate, i kao pored sedi neki nabildovani viking, ono, koji je Da. vodič, brate, ali ti ne I znaš jede da je on s njegovih vodič. trbušnjaka jede taj avokado. Ne, nego samo je u kadru je neki kao prenabildovani prelepi viking, brate, na crnom vulkanu Islanda, a ti ne znaš da je to lik koji je vodič, koji vodi celu tu grupu i ti misliš da se ona jebe sa njim. Kao, ne znaš ko je čovek, brate. Znaš ko I ti je? imaš kao...
A pritom je riba buđava, recimo. I ti si u fazonu, pa kako ova buđava? Pa ja nju znam, pa ona je retard. Otkud retard na vulkanu sa vikingom se jebe na vulkanu i jedu ljubičasti avokadu? I ti totalno, brati, si toliko lagan. Znaš u čemu je to meni suštinska razlika između nekog filma kao što je Mission Impossible ili mislim da je James Bond ono bolji primer. Bolji primer, da, da. Jer ti kad gledaš te prve James Bondove, one sa Seanom Connerijem, znaš, ti vidiš da je to, brete, jedna jako lagana, campy, pop zabava. Trash, pa onda naročito da. On, pa trash, da, naročito onda sa Rogerom Moorem koji je dao tome neki humoreskni, znaš, malo apsurdni, ono, ton. Da, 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 da. Kao, ti prosto vidiš da je to neka fantazija koja, mislim, onako očigledno je to sve nerealno. Ne, brate, i... kao Big Lale u Minimaxu, mislim, pa, bukvalno, taj neki. Znaš, i ti kao muškarac u fazonu, možda ja, brate, super bi mi bio život tako da karam vrh pičoke i da spašavam svet i da ne znam, sam ono, ko Sean Connery. Znaš, ali je jako daleko, jako je ono očigledno nemoguće, jer kao ne radiš, brate, kao tajni agent, znaš. A ova riba se ono predstavlja kao da je ona obična osoba, a kao sve samo to ne, i eto, kao evo možeš i ti tako, evo možeš i ti ovako, možeš i ti godinu dana da putuješ svetom, razumeš kao... Gle, Borise, ovo je kao da je Andrew Tate snimio film. Igrani film o Andrew Tate-u bi bio, znači da Andrew Tate napiše fake memoare i da o tome snime i da ga glumi The Rock. Da. Znači, bukvalno umesto onog Andrew Tate-a da, sa onog pilenceta nabildovanog, da imaš The Rock ga glumi i da je ono sve na esidu, brate, znaš kao da nije 12 rumunskih kurvi, nego 250. E, i onda to bi eto bio neki, ali ja sad ne mogu da se, ali ja nisam brate, gledao te filmove Andrew muške. Andrew Tate jebote sedi u zatvoru, razumiješ, i ono, žali se da ga je Matrix kao sjebao. Ova riba, brate, sedi u vili od ono 20 miliona i boli je kurac. Mislim, tako naš, je. To ti je ogromna razlika. Pomogao, brate. I to mi je Andrew Tate kao priča, ti kao muškarac moraš da se boriš, moraš da patiš, moraš da stradaš. Znaš, mislim, koliko god to bilo retardirano na 1001 način, ali on ti govori da ti moraš da se cimaš, razumeš? Da, da, da. To je jedan deo njegove priče. Dok ti ova riba, sve je lako, sve je super, ono, znaš, vidiš lika ono, na sceni, dođi mali da me karaš i ono, evo odma, znaš. Da, razumeš? Da, da, da. Mislim, Tate ti barem just govori be yourself, to. Man! Da, da. I on kloniš i on, mislim, Tate ti govori, radi sklepkove, pati, pička ti materina, razumeš, kao, to ti on. Da, da, da. Zaradi pare, kao, znaš, a ova riba je ono u fazonu ode, kao, ja ne mogu da zakopčam farmerke, a ono, kao, trbušnjaci iza toga, znaš. Pa se smeje, pa se valja po podu sa onom isto kao s gornom ribom. Ja, pa, kao, koga jebe, znaš. Idemo da jedemo picu. Znači, ovo ti je, brate, 10 puta veće zlo od Andrew Tate-a, ono. Ne, jeste. Mislim, stvarno, jeste, kao. Stvarno jeste, brate. Da. Tako da, ne znam, jel kao preporučujem ovaj film? jebate, pa ne znam. Mislim, pritom treba reći da je film kao sranje sam po sebi, a kao meni je bio dosadan, iskreno, ja sam ga pogledao. Meni je radio u nekim trenucima, brate, zato što sam ja bio u tim situacijama i bio sam i na Baliju i doma i onamo i radio me, znaš, ima par lepih rečenica nekih super koje kažu ti neki guru i bla, ovaj, koje ona tako kao, a to da, znaš, kao, prihvatila sam, a ja sam u fazonu kao, čekaj, moram da procesujem. Znaš koji meni... Ona je našla, izvini, ona kad je pisala knjigu, ona je našla te neke njihove mudrosti na Wikipediji, brate, izguglala. A to su zajebane, brate, stvari, mislim, to su kao, kapiraš, brate, to, znaš kao taj neki hajko koji je prdnuo neki lik koji je ona samo uzela i ovako pljac, roknula u scenariju. Ono, uđe ta rečenica u film, ja vidim da je ona našla nekog mudraca budističkog i meni uleti u ovom filmu ta rečenica i ono moram da pauziram i kao, ujebot. Ček. Moram, presto sam jednom da gledam film jer je uletela rečenica koja je mudra, brate. Nisam mogao da nastavim da gledam film jer sam čuo nešto mudro i onda sam skrenuo, otišao s mislima, brate. Nisam mogao da se vratim. A to ovde ono... Površnost, brate. Površnost. Znaš što je meni isto jedna ključeva za razumevanje filma? Kada ona ode u taj ašram, i naleti na onu ženu koja je tamo ćuti, znaš, koja je pod zavetom ćutanja i to je duhovna vežba, da, itd. Da. I tu sad ona je koliko, 2-3 meseca, nebitno, ta riba sve vreme ćuti i nosi onaj tag kao, znaš, da ona da je u šutnji
I u jednom trenutku ta riba odradi to što je imala sa ćutanjem, istakne, jel te, zavet i riba progovori i kaže, ja sam ćutala da bi zadržala kao da bi se ispeglale bore u fazonu. Nije htela ni da se smeje, ni ništa. Da bi, znači, i ti vidiš da je to kao cela ta stvar je kao površna koliko samo može biti. Ti sad misliš ona je tu zbog neke duhovne vežbe, ona otkriva sebe, ona se povukla u sebe, ona ćutnjom traži put do Boga. Ne, brate, riba hoće da ispegla bore. E, to ti je Da. ceo ovaj film. Ceo ovaj film je ti kao tražiš duhovnost da bi ispeglao bore. Nebitno da li su to bore na licu ili su na Ili na duši, duši, da. ali da, ali ti ideš zbog jedne užasno banalne, glupe, ono, kretenske stvari, ideš ono kroz celo to putovanje ono duha i tijela, razumeš? Ne, meni je samo to kao, meni je njen put jasan, ja sam samo u fazonu, ljudi, stvarno se ono kao pazite, u smislu kao ja volim zabavu, volim entertainment, sve to super, ali nisu mi najdraže stvari, mi nisu zabavne, najdraže stvari su mi teške, tvrde, zajebane ili cinične, ili nešto kao uvrnuto što meni nekako pomaže da procesujem i Mislim, evo, mi smo radili, pogledajte našu analizu Predatora, koji je ono najdebilniji, najzabavniji, mislim, najdebilniji šatro, Šatro, da. šatro najdebilniji film koji bi neko rekao kao muška fantazija, i on kao jeste muška fantazija, ali je, prosto sadrži neke stvari koje su, Ovo ti je, ono, brate, star... savršeno inverzni predator, zato što je Da. predator neverovatno duboka i sadržajna priča koja se Da. prodaje za glupost, a Da. ovde imaš glupost koja se prodaje za ono duboku sadržajnu priču. To su ti Da. kao to, ono, materija i antimaterija, ovo, ta dva Da. filma. Da. Ja isto samo, znači, preporučujem ljudima da pogledaju Viki Kristina Barcelona od Woody Allena, genijalan film, genijalna komedija i samo kada budete gledali, film je ciničan. Znači, film Da, ismeva sve je sprdnja, da. sve i sprda se sa ovim ženama. A samo da vidimo Ulrich Seidl, Roten, samo da mu nađem kako se zove film, da preporučim to, brate, bori se to, mi ćemo da pričamo. Mada u stvari možda i ne toliko, sad smo već pokrili gomilu toga. Da. Film se zove, brate, Yo, in the basement je ludilo, brate, šta sve kriju Nemci u podrumima. Oh, znaš kakav film, dokumentarni. Našo je Nemce da mu otvaraju podrume, brate. Šta imaju u podrumima? Brate! Uglavnom žrtve pedofilije sa svojim braćima Austrijancima. E, Paradise Love se zove film. Da. Paradise Love. Ja bih da kažem da ja umereno preporučujem ovaj film kao vredan artefakt trenutnog ono stanja sveta, naročito ovog zapadnog protestantskog. I vredno uputstvo za razumevanje to kao pakla u kome živimo, samo kažem ne katoličkog, nego tog protestantskog. I vredno uputstvo za razumevanje, brate, tog ono najopasnijeg videa, ono satanizma, onoga koji je perfidan i koji se prodaje za nešto dobro i za nešto celovito, sadržajno i duhovno, znaš. Tako da ovo ti je bukvalno film koji treba da te imunizuje. Ovo ti je kao neka filmska vakcina, ono da shvatiš šta je Da. Hollywood i šta je njihova propaganda, znaš, i mislim, u tom smislu je veoma važan i rekao bih koristan, a u svakom drugom je onako prilično krš, ono, eto meni barem, da se ne lažemo. Da, Eto, da, da. možeš ti da, filmski je kao, ono, bez veze, brate, meni barem. Ne, ima nekih bizarno dobrih lokacija, bizarno dobrih kadrova, kao kadar, kao šta, ali je jako loše režiran, gomila nekih brzih katova, čudno je jako sve, ali nije ni bitno ovo sa tehničke strane, meni toliko Da, koliko sa manje više ideološke. stvarno nije ni bitno, da. Da, nije ni bitno, bitno je da, brate, Julia Roberts izgleda kao da je, brate, od putera ono, žena im puter jebote. Ali uglavnom, da, mislim, meni isto fenomenalan film u smislu zato što je kao koncentrat, znači zapamtite ljudi, film je izašao kada je Instagram lansiran iste godine u istom trenutku i bukvalno setite se sebe kada gledate Instagram, kada gledate ovaj film, setite se kada idete po Instagramu i kada vas puca taj neizdrž što vi niste tamo, pa ovamo, pa ovamo, pa onamo. I uopšte ta patnja i da od toga trebamo da se lečimo.
Da, ovaj Long film je Face. stvarno to, kad sam rekao vakcina, bukvalno ti uputstvo ono za lečenje, kao od čega sve treba da se mi Da. očistimo, ono, duševno, Da. mislim, Da. tog otrova koji Possession. sisamo, brate, već, evo, koliko godina i decenija unazad, Da. znaš. Da. Possession je stvarno, pogledajte ko nije do sada pogledao našu Possession analizu, odlično je, nastavlja se super, ovo je baš lepo nastavak, ali ja bih preporučio film. Možete malo na motke, skapirat ćete, ako vam je dosadan, malo motajte, nije bitno, mislim, ništa ne propuštate specijalno. A čisto da vidite koja je količina, jer je svaka scena je pogrešna. Sve što kaže je grozno. Pa da, jedan od... Kao stvarno kažeš Sotona, br, šeitan, brate. Da, bukvalno jedan od većih ono antiheroja kao Carrie Bradshaw, jel te, kao Tony Soprano, ono, Tom je, ovaj, Bravo, brate, da. Tom je, ono, u toj je ligi. Mislim, ima dosta Carrie Bradshaw u ovoj ribi, to je, ono, taj pristup svetu, ovaj. Strava. Ništa, Da. eto, ljudi, to je, smo završili. Jesmo, brate, evo, kao pakujemo. Eto, Pozdrav svima, ništa. hvala na pažnji, pratite ovaj... Pozdrav svima, sveća je izgorela, ovo je ona neka, brate, sranje iz Lidla, mala, ni teo sam da volao bi da imamo one velike roze, Eh. ali ništa, to je to, hvala vam što ste nas gledali, vidimo se uskoro, vidjet ćemo već šta ćemo, ne znam, nismo pričali. Ne znam, nismo finale, brate, odradili. Ću A da jeba. pričamo o teoriji zavere zašto je pobedila ova Ne, jedna, a izgubila druga. Dobro, fuj mi je, ništa, baš mi je da. gadno mi je bilo i ova dva što smo uradili, mi je Da. onako, baš imam, ove i kako se zove, aj bre da radimo bre vredne Nešto, stvari bre. možda onaj naci film onda sad, što je bio ovaj... Da, moj se ga pogledao. Nisam, ali sad ću ovaj, na. Čekaj, a ima i onaj Little Things, ne Little Kurac, kako se zove? Poor Things. Poor To Things. sam pogledao, da. Kakve? Pa onako, bre, mislim, šta znam, aj, možda mi To je pričamo o kao tome. užasna verzija Frankensteina. Postmoderni Pa Frankenstein. recimo, da. Da. Pa ti vre... Tako da. Ajde ovaj naci, brate. Ovo Ajde, je ajde, brate, evil ovaj shit. naci film. Da, Ovo je sad baš smo lud. ono ušli u tematiku. Taman, brate. Taman. Da. Ništa, ljudi, hvala što ste nas gledali. Radit ćemo film koji se zove... A ne znam, ostavit ću, pinovaću komentar. Da. Neka zona interesa za tako nešto je. Zone of interest, Da, zona da. interesa. Tako da, ko želi nek pogleda, pretendent za Oscara, bla, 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 svi ceo internet se bruju o tome. Hvala Cveću što je bilo sa mnom i ovom slonu, Teovom, vidiš kako je dobar, savršen, kao iz ovog filma, jebe. Kao iz filma, da, vrat. Kao iz filma, jebem ti sunce. E, uglavnom, hvala što ste nas gledali i slušali i trpeli. Borisa pratite na Peris in Person Instagramu, Peris in Person page Faceu. Za Hladovinu imate Instagram, neke objave koje nemate ovde, i Telegram, i Hladovina klipovi, YouTube Sa kanal. ovaj pakao koji smo pljuvali protekla 3 sata. Da, brate, jevo te, užas, jevo Da. Ništa, sve zapratite. Pra... Ovaj. Zapratite nas. Ja, brate, mili, Nema brate. izlaza, brate, nema Nema je, izlaza. brate. Jebote, Bog, je, što se dogodilo, bro? Mislim, Da. svetu, jebote. Da. Ništa, eto, i Hladovina Neću. klipovi isto, ovaj, da. Hladovina klipovi, da, za kraće. I ništa, eto, vidimo se nekad. Ajde, ćao. Uskoro, ajde, Uskoro. ćao. Ćao. E, Evo, brate, super. super. I used to have this appetite for food, for my life, and it is just gone. A few minutes later. Jeo sam sve. Od supe. Prez. Krezle, brizle. Kremenadle. Ćevapčiće. Ljeskavice. Ražnjiće. Teletinu, govedinu. Konjetinu, svinjetinu. Onda sam jeo kolače, torte. Ćufte, buhte. Palačinke. I sve sam to uzimao kao predjel.